Zanima me, pošto sad svi pričamo o njemu, ja mislim da treba i dalje da se priča i više i o malom Topiću junioru. Imao si priliku da ga treniraš, da budeš deo toga. Kako to izgleda iz tog prvog, što bi se reklo, iz prve ruke? Prvo dođe čokoladu za šut, tako da nije isplatio. Opa. Nije isplatio. Dobro. Ja dugovi, ali ja ne zaboravljam ili... dugove, pazi, ne zaboravljam dugove. Ima vremena, vidjet ćemo se. Ona, no i set, ja volim ono, topljeni lešnici, znaš. Opa. Tam je nekako reci najveć. Reci mi, 300 grama ili ovo 90? Ne biram. Znači, ne. Ona i onako neće bude pojedena. Ja hoću da imam jednom kad bude igrao NBA da kažem, gledaj, ovo je NBA igrač. I da potpiše. Pa naravno, da obavezno, sa potpisom. Nek potpiše i nek donese. Sa potpisom da donese i tako. Pozdrav svima i dobrodošli u još jedan Java Mile podcast. Evo je sreda, tu smo. Zahvalnost Admiral Betu, Matijašević, Vinogradima i Big Kompaniji na ovoj pomoći da ovo sve funkcioniše kao što je do sada. Novi Big Hybrid Flex savršeno brije i da, oštrice mogu da mu se zamene. Molimo, zapratite YouTube kanal, to nam je veoma bitno. Da budete u toku šta radimo i kako radimo, da čujete novitete. Imali smo u ovom prošlom nekom periodu, pravili smo i neke aukcije na YouTube kanalu. Izuzetna čast mi je da smo uspjeli da sakupimo značajan broj sredstava za Vasilija Teslića, koji će krenuti, ako se ne varam, početkom decembra u Italiju na transplantaciju jetre. Hvala svima koji su bili deo toga. Veliko vam hvala od srca. Danas imam izuzetnu čast i zadovoljstvo da ugostim čoveka, rođenog Kraljevčanina, ali tako, bravo, Marko Dimitrijević je sa nama. Marko, dobar dan i dobrodošao u ovaj moj skromni show. Pa ne može se reći baš da je skroman, hvala ti puno na poziv. Misliš da Pa ako neko ima milion pregleda po emisiji, to je... Pa blizu smo, nemamo još. Nismo još probili tu granicu. Kad bude Otko probio, bit će dobro. Otko je blizu toga, tako da čekamo da prebaci Milku pa da napravimo novu priču, da vidimo da li je to bilo slučajno ili stvarno. Nije bilo slučajno, znam iz iskustva. Poznaš, ti malo prije spomenuo si, igrali ste zajedno, ali tako? Pa jesmo, on je... U Ergonomu smo igrali jedne godine zajedno, to je 2003. ja mislim. Tad su oni bili onako ekipa, tim u ekspanziji, to je sigurno jedna od najboljih ekipa ikada koja je igrala u Nišu sa Vladom Đokićem, Otašovićem, Bojanom Ljubovićem. Bila je to dobra, baš dobra ekipa. Boban Božović posle koji je otišao u Partizan. Dobra ekipa. Šta je, aj sad kad smo tu neku sećanje, anegdotu na taj period sa... A bilo ih je puno, znaš. Pripreme, neko Vlasinsko jezero, nemam pojma ni ja, Kijac i Otko su cimeri. I to ti je Sony Play cijela noć, razumeš, ujutru trening. Srećko Sekulović je bio trener koji je bio, Srećko je bio onako, blago je reći popustljiv prema igračima, ali smo imali kondicionog trenera koji je volao da cepa ujutru, pogotovo na jutarnjim onim, tad je bilo stara škola, ono jutarnji footing, pa trening, pa... I Otko celu noć igra, ujutru na treningu, ne možda ga uhvatiš lasom, razumeš. Vlado Đokić došao malo 105 kila, sjećam se dobro, već posle nekih povreda imao i koleno i ahilovu tetivu, ne može da trči, ovaj leti kroz šumu, znaš kakav, jedna majica tri dana, ne znoji se čovjek. Kako, Otko, brate, to ti je kod nas Užičana, tako, brate. Pa da. Neverovatan je tip, majke me. Ja nisam, uopšte, kad je došao ovde i kad je krenuo da priča, znaš, za fudbal i to, ja gledam, ne mogu da verujem da je čovjek igrao 4 godine fudbal uporedo i pri tome igrao Eurocup, budućnost, znaš, na velikom nivou. Niko ne veruje, ja ti kažem sad, gledali smo u Kraljevu, 10 puta smo gledali one isečene delove iz podcasta kad on to objašnjava. Mi smo plakali od smeha. Kad on kaže, zabranio mi deo, na kraju nisam mogao više, razumeš, ipak je to
ne bavi se on nekim sportom, lupam šahom, kuglanjem, nego se bavi kontaktnim sportom gde može se povrediti, gde može dođe do ozbiljnih i lomova i u karijeri zbog neke povrede gluposti na fudbalu. Ali pazi, ti ideš po livadama neke, znaš, to su neke seoske lige, nije to neka, znaš, ajde kao prva, druga liga da ima i ole normalan teren, pa kao to je okej, okay, nego tamo, kako je rekao, dao god pa na kolena. Na kolena, odrao se, kaže ceo. Pa može li joć? Od njega ne može, garant. Carski. Reci mi ovako, prošla je sad ova nedelja i za nas je tri utakmice u sedam dana. Rezultat je onako... Pa, kad smo se čuli u vezi podcasta, ja sam ti rekao imamo sad tri, bilo bi dobro da dobijemo dve, a jednu moramo da dobijemo. Ta jedna je bila Dinamik ući, pobedili smo, a izgubili smo sad od OKK Beograda, vodili smo baš celu utakmicu i na 17 sekundi do kraja promašimo dva bacanja na pola koša. To je to. Mislim, okej, to možda pripišeš nekome na iskustvu. Ma dobro, to se dešava, to je sport. Desi se da omaši Teodosić tri slobodna bacanja, a ne da omaši neki igrač u KLS-u. Mislim, nije to ništa... Da, ali opet vodio si 39 minuta i onda ti... Jeste, onako, bolan poraz. Još teže bude. Bolan poraz, pogotovo što smo mi i oni otprilike ove godine slično kvaliteta i tu će biti borba za opstanak grčevita. Mislim da je izjednačena liga nikad izjednačenija nije bila nego ove godine. Pa ja iskreno ne pratim toliko, nešto sam ušao sad baš zbog tebe da pogledam kako izgleda to. Zanimljivo da je Dinamik na dnu tabele koji uvek i imao neku dobru selekciju igrača. Pa pazi, Dinamik radi, on ima potpuno drugačiji koncept od svih drugih. Oni svake godine izbace po 3-4 ozbiljna mlade igrača, koja su sad recimo Medarević, Milijašević otišli u Spartak, Bošković i Gokea, Radosavljević, Spartak, to su ozbiljni, mislim, četiri igrača iz petorke ti ode. Sad ti treba da dovedeš nove igrače koji su isto mladi, koji prvi put igraju KLS i da napraviš rezultat. To je, slažit ćeš se da je teško. Apsolutno. Ali rade ozbiljan posao i Savlin Nikitović stvarno dugo godine u klubu, bori se koliko može, uvek imaju oni tu jednog, dva. Sad imaju Pena Amerikanca koji je onako malo iskusni igrač, vratio im se Nikola Kostić sa 3x3, gomila igrača iz KLS igra 3x3 preko leta, pa se sada vrate da nastave sezonu u KLS-u. E, sad kad si pomenuo to, koliko, mislim, remeti li to šta ligu, s obzirom da gledajući, ok, razumem, to je sad onako u ekspanziji i možda je lep novac da se zaradi, naravno, veliki prostor između kraja KLS i početka. Ja sam možda sam i prava adresa za to pitanje. Zašto? Igrao sam sa Dejanom Majstorovićem u Tamišu, igrao sam sa Strahinjom Stojačićem u Smederevu i moj igrač je bio Nemanja Barać u Slogi. I Slogi je otišao da igra 3x3. Objektivno, taj novac koji oni zarađuju na 3x3 ne mogu zarade u 5x5 u Srbiji nikada. Znači, to je objektivno. I kad sam razgovarao sa Barećem na tu temu, on je iskreno onako kakav jeste stvarno momak za 10, došao i rekao, Mare, šta misliš ti da ja ovo, mi smo se plasirali, to je godina kad smo se plasirali u ABA 2 i trebali smo igramo Super ligu. Ja sam mu rekao, nikakav problem nije, mislim, naravno da obezbeđaš neka sredstva za život, za svoju porodicu i naravno da ti neću praviti problem, ne moraš da igraš Super ligu. Super lige na kraju nije ni bilo odigrano, je samo ono kroz play-off, o tome tek možemo da pričamo, da se ne zna da li je Super liga, da li je play-off, da li je, dođeš u situaciju da Partizano i Zvezda odigraju 4-5 utakmice i budu prvaci države. Ali da završim samo ovu priču, on je otišao čovjek tamo i nije se pokajao, naravno, postao prvak sveta i zaradio ozbiljan novac, tako da jako je teško zadržati te igrače, pogotovo koji su iskusni i koji su prošli zenit svoje karijere, kakve on ambicije ima sad da igra KLS, objektivno. A tamo može napraviti ozbiljan rezultat i zaradi ozbiljan novac, tako da opravdano je, zaista opravdano.
Deki i Strahinja su to uradili još kao mladi igrači i oni su sada super zvezde na tako da oni su bili početnici maltene ovaj u kako je krenula ekspanzija, oni su uhvatili tog prvog talasa. Jeste, pogotovo. Pa dobro, tu je, oni su sa Bulutom krenuli zajedno, to je, bukvalno su pioniri toga bili u Srbiji i naravno, kad kreneš nešto prvi, u velikoj si prednosti. E, sad ono, o čemu razmišljam, KLS takav kakav je. Pojavio se taj 3x3, naši igrači tamo stvarno dominiraju. Da li se tim potezom, odlaskom naših igrača u 3x3 još više ovaj KLS potapa na neki niži nivo? Pazi, moje mišljenje je da KLS od negde 2013. 14. godine ide uzlaznom putanjom. Znači, ulaže se više sredstava, ulaže se, recimo, konkretno ću ti reći za Slogu, ona je recimo 2013. imala budžet, ona se isključivo finansira iz gradskog budžeta. Imala je, slagaću te, 7 ili 8 miliona na godišnje dinara, ti pričam. Sada ima 27 miliona. Znači, ne možemo da pričamo o tome da je slabiji tim ili čim imaš više sredstava, bolji su igrači, bolji je tim i kvalitet je bolji, naravno kvalitet lige. Vi sada imate Spartak koji ulaže nenormalna sredstva, mislim nenormalno, to su sredstva koja zahteva cilj koji su oni postavili ispred sebe. Oni ljudi hoće da napadnu ABA 1 ligu i to je legitimno i da bi to uradio ti moraš da nadigraš, nažalost, nekog od srpskih klubova. Tako je. Da li je to Borac, da li je to FMP, da li je Mega, ali ti sa nekim skromnim sredstvama nisi ni blizi. To se vidi na kupu gde ekipe iz KLS-a lagano gube po 30-40 razlike od ovih iz ABA 1. Znači, da bi došli do neke iole šanse realne da se plasiraju u ABA 1, oni moraju da ulože ogromna sredstva. Evo, vidim, juče Luka Cerovina je, inače, naš bivši igrač i on je bio kod nas u Kralju, pa otišao u Megu, potpisao je za Spartak. Znači, pojačavaju se još više. Ono što, o čemu se ja razmišljam, kad spominješ baš to napada ABA 1 lige, ti kroz ABA 2 se izdavamo kako, moraš da budeš prvi i to ti ne garantuje da ćeš biti ovaj učesnik ako ne pobediš, ne izbaciš nekog od naših klubova koji su već tamo. Znači ti u startu moraš da napraviš toliko moćnu ekipu da ih plaćaš svo vrijeme i da zavisiš od dve utakmice na kraju. Ovaj... Koje nisi siguran da ćeš nisi, nemo, outsider si kakav god tim da napraviš, o tome se radi. E, to je sad opet svaka čast ljudima koji imaju te planove, da su svesni toga šta ih čeka kad se već to dešava negdje. Pa evo, naši veliki sportski prijatelji, zaista Zlatibor, Čajetina, to su ljudi koji su osvojili ABA 2 ligu, znaš i sam. Mislim, beše dva puta, da? Ne, jednom. Jednom? Jednom su osvojili. Drugi put finale? Da, drugi put nisu finale. Finale je bilo Krka Helios prošle godine. Aha. Ovaj, ali hoću da kažem da, da su oni ljudi koji su zaista imaju ozbiljne uslove, ulažu ozbiljan novac, osvojili su ligu, oni nisu imali realne šanse protiv Borca. Drugo, čemu to, zašto naš klub da uopšte juri ABA ligu? Ja ću ti reći, ABA liga je jedno izuzetno takmičenje, mi smo zaista imali prelepa iskustva prošle godine. Znači, prelepa iskustva i to je organizovano na ozbiljnom nivou i stvarno sve pohvali za organizaciju ABA lige. Ali mi kao srpski klub, srpska košarka nema interes ako ja trebam da uđem, a da ispadne srpski klub. Slažeš se? Apsolutno. Pogotovo, ajde kad je bilo 12, pa nije moglo više od 5, ali sad je 14, zašto sad ne može 6, na primjer? Ali, kažem, opet, gledajući po propozicijama takmičenja, Zlatibor je pre početka prvenstva znao da neće moći da se plasira ako ne izbaci. Znači, to se znalo, razumeš me? Mnogo je to nekako čudnih tu. Jeste, ima jest, sad evo ovde neka i ovaj, zagovaranje da treba, ako se obezbedi licenca, da se vrate svi u KLS. Sad opet, i to nije realno.
da, priča sam... Ti dođeš sad u KLS da se vrati Partizan i Zvezda sa po 15-20 miliona. To nije realno. Šta ti da očekuješ? Ali pazi, pričao sam, igrali smo sa Vojvodinom, izvinjam se, sa Vršcem, Muta Nikolić je bio u Kraljevu i pričali smo baš na tu temu i u redu Zvezda Partizan, ali FNP, Mega i Borac igraju jednu utakmicu nedeljno. Zašto se bar oni ne vrate u KLS? Slažem se. Ja sam uvek za to da se igraju dve utakmice nedeljno. Pazi, baš i ovde kad su bili ljudi iz Mega, slagaćete ko je sve ovaj... Ok, mladi su. Njima treba trening. Treba im i utakmica. Naravno da im treba utakmica. Drugo, oni bar imaju dovoljan broj igrača da mogu da igraju dve lige. Najvažnija stvar u svemu tome, što tim vraćanje ta tri kluba, moje mišljenje, a i mislim da je logično, ti automatski dižeš kvalitet ekipa, ostalih ekipa u KLS-u. Zašto? Ja kad razmišljam, čekaj, ispada dve. U redu, nekako ćemo da ostanemo ove godine sa skromnim budžetom. Ali ako se vrate te tri, onda ti moraš da uložiš mnogo više novca da bi bio siguran da ćeš da opstaneš. I razumeš, tako se možeš... i daje nekog značaja toj KLS-u. Naravno. Opet ja se vodim, ja sam oduševljen tom strategijom Litvanije. Znači u Litvaniji, slagaš ti sad koji broj klubova učestvuju u raznim tim inostranim, oni imaju i Baltičku ligu, imaš i ove čempije, zavisi gde učestvuje. Ali su obavezni da igraju. Obavezni su, svi igraju domaće prvenstvo. Bio pa Hrvati igraju svi svoje prvenstvo, nema šta. Da, ali ja mislim niko ne igra ništa vani, al tako. Pa da. To je pa opet. Da. Pa zato, a zato je opravdano. Zato je opravdano o što smo sada pričali. Zvezda i Partizan realno ne mogu da nema stignu. Šanse. Ne postoji šanse. Nema šanse. I u redu, treba da budu privilegovani. Plasira se Mega, plasira se FNP u Eurokup. I oni treba da budu privilegovani. Uvučeš još jednog iz B lige, nije nikakav problem. Da bi napravio ovamo. Jasno, znam. Razumeš? Ali Ovako je jako teško da mi dođemo na nivo, ja sam stvarno bio prisutan sada, znaš da sam bio pomoćni Šonet u reprezentaciji i bio sam prisutan na nekim njegovim treninzima u FNP-u, to je taj intenzitet i intenzitet mog treninga, to je dve klase razlike, kako ja ti objasnim. Kako mi njima da se približimo ako ne budemo konkurentni sa njima? Nikako. Ali to, ti tvoji igrači, oni moraju da iskuse to. Pa moraju naravno, zato ti da kažem. Zato FNP, ti kažem, Mega, zato da ih oplete 30 razlike, da ih restartuju, da, vidi, momci, niste ni blizu njih, a hoćete da igrate neku ozbiljnu košarku. Jest. I moje mišljenje, ja sam isto za to, znači moraju da igraju samo ove dvoje, ove dva kluba iz Beograda, ovi ostali moraju ja da... Ja mislim da svakog sportskog radnika da pitaš da će se složiti sa tom tvojom konstatacijom, ali... To je na ljudima koji odlučuju, koji moraju da donose. Tako je, naše ovde, ja uvijek kažem, mi ovde pričamo, možemo da damo neku inicijativu. Niko neće nas poslušati, ali ono kako ja mislim da je ispravno da Mega, FNP, Borac moraju da igraju. Naravno. Jedna utakmica preko vikenda je malo za... Samo da ti se vratim još malo pre smo, idemo sa teme na temu pa se setim. Ovo što si rekao za da dosta igra, što smo pričali da dosta igrača igra 3x3 pa se vraća. Mi smo dosta igrača kvalitetnih izgubili koji igraju recimo Rumunsku ligu, Mađarsku ligu. Lige koje nisu sada mi kažeš ko je prvak Mađarske, jel znaš? Ja bih ti rekao Solnok, jel pa, tako? Ali pa moraš da razmisliš, jel tako? Ali hoću da kažem šta, tamo odu neki naši igrači koji bi realno doneli kvalitet našoj KLS ligi. E sada, ti kad hoćeš dovedeš takvog igrača, on ima duplo veću platu ili troduplo veću platu tamo. On neće da dođe ovde za duplo manji novac. I onda dođeš u situaciju da ja sam realno protiv stranaca u KLS-u ako nemaš domaćeg, ako imaš domaćeg igrača. Ali ti kad nemaš domaćeg igrača, ti si uslovljen, tebi dođe ruki iz Amerike igra za 1.000-1.200 dolara. To ni jedan srpski igrač neće da igra, razumeš? I onda dođeš u situaciju da umesto da razigravaš i praviš naše igrače, ti razigravaš Amerikanca koji će možda da bude dobar, možda neće, i taj američki igrač će da napravi karijeru možda ozbiljnu u Evropi, koju bi napravio neki naš igrač možda. Razumeš? Evo recimo Manning prošle godine.
potpisao je za Metalac, prešao iz Metalca u FMP, iz FMP u Oldenburg. To je mogo da bude neki naš igrač, slažeš se? Da. Znači, ali mora što više se, to je opet se sad vraćamo na ono, kad bi se vratile ove tri ekipe, onda bi budžeti skočili, onda bi mogli da vratimo te naše igrače iz tih obližnjih liga koje nisu kvalitetni od naše, veruj mi. Dobro, u Rumuniji naravno imaš Kluž, imaš ove ekipe, naravno. Ali to je jedna, dve ekipa, mile, jedna, dve ekipe. Ne možeš da mi kaže neko da je tamo neka Oradea bolja od Slog iz Kralja. Vidjel, ne, ok, ne treba sad ni nešto pretrano da ih vratiš, ne znam koliki broj, nek se vrati po jedan. Naravno, po ekipu. Jedan, po jedan, to, da o tome pričam. Da ima kvalitet i da tako taj neki mlađi može da raste uz njega, da uči neke stvari, da gleda kako se rade. Bro. Ko što smo mi rasli, bre, mi smo rasli, je, pričali smo malo pre, ti si bio 2003. FMP, ali tako? Tako to je. To je poslednja godina bez ABA lige, tad je krenula ABA liga, ja mislim. Ili da. Druga, treća. Ovo je prva, druga. Treća, recimo. Četvrta je već bila. To je bila Winston Juba Liga, sećaš se, sa Budućnosti. Pazi, u Budućnosti su igrali reprezentativci države, Tomašević, Obradović, Rakočević, Deki Milović. To je bila, oni dođu u Kraljevo, ti gledaš u njih, ne veruješ da protiv koga igraš, razumeš? Mi kao mladi igramo, oni su moja generacija, Deki i Igor Rakočević su moja generacija, ali ovi ostali, dođe, čuvaš Sašu Obradovića, ja kao mladi igrač. Znaš koji je to motiv za tebe? Da, da. Čovek koji je zver, koji je osvojio prvenstvo Evrope u Atini, koji je bi igru Zvezdi, bio kapiten, razumeš? To je motiv za mladog igrača, on je, ti sanjaš taj meč, bukvalno sanjaš taj meč. Ti sad nemaš toga u KLS-u, razumeš? Nažalost. Nemaš. Opet ću ponoviti strategiju Bilbao basketa. Da. Kad su oni došli do finala i Euroliga čak je bila, baš se pričao ovde sa Peđom Savićem, prošle godine kad je već bilo, ja sam bio tamo, igrao sam, čoveče, kako ste uspeli dovedete Raul Lopeza u Bilbao, znači, da. Bila je strategija, ok, hoćemo priučiti navijače, kako? Moraš dovedeš lokalnog igrača koji ima ime. Naravno. Znači, prvo dovedeš sad lokalne dobre igrače, onda će dođe i publika i hoće svi da budu tu, da gledaju i to je taj princip, samo što ovde kod nas teško ko hoće da se vrati na žalost. Naravno, pa evo, mi smo se vodili tim principom, iskreno ti kažem, zašto mi imamo najviše publike u ligi? Pa zato što imamo od 15 licenciranih, 8 iz Kraljeva. Bravo. Razumeš? Prošle godine je bilo 9. Tako da nek dođu samo njihovi drugari iz škole, nek dođu prijatelji, nek dođe rodbina, to ti je 300-400 ljudi, razumeš? Da. Ali pitanje je koliko to može da traje. Ja imam sreću sad da imam tri iskusna igrača iz Kraljeva koji imaju kvalitet, razumeš? A sad treba da dobije, ajde sad imamo, uozbiljili smo dosta zadnje tri godine rad sa mlađim kategorijama, pa je ušli smo u kvalitetnu ligu sad i sa juniorima i sa kadetima i ima, nazire se tu par momaka koji će moći da igraju za prvi tim. Ali za to je sve potrebno vreme. E, kad spominješ mladu i taj kvalitetnu ligu mlađih, da. Deliš moje mišljenje da mnogo njih rano se zaputi za Beograd? Ja sam jedan od njih. Ja sam igrao u Mašincu, u klubu u kome sam dobio priliku i da sam ostao u Mašincu, ja bi sigurno smatram da bi bio bolji igrač, jer bi imao veću priliku već rano, recimo 17 godina sam bio, 16-17 godina sam igrao za prvi tim. Ja sam došao tada u Partizan u ekipu sa Ratkom, sa Vladom Vidačićem, sa ovi naši drugari iz grupe, svi su bili tu, razumeš? Kiza Ilić i tako, baš je bila i kvalitetna ekipa i dobra, ali ti ne možeš da, kako ti kažem, dođeš kao mlad i sad je pitanje, svi smo dobri, neko će da, od te ekipe, recimo naše, samo smo Ratko i ja nastavili da igramo aktivno košarku, ali veruješ ti to? Wow. Bili smo prvaci države i prvaci Srbije i Jugoslavije sa kadetima. Samo je Ratko nastavio da igra i ja. Ratko na ozbiljnom nivou, ja na ovom nivou Juba lige, eto, prve lige Srbije. Pazi, a u tom momentu kad ti dolaziš tamo, koliko je vrhunsko talentovanih igrača? O tome ti, sad, koliko njih je, da je ostao, da sam recimo ostao ja u Kraljevu, možda bi bio bolji igrač, ne kažem. Ali mislim da je greška to, mislim da je greška da, pazi,
ti kad pogledaš našu reprezentaciju, Jović iz Niša, ne znam, Jokić iz Sombora, Bobije iz Boljevca. Razumeš? Ima tu mnogo igrača koji su, recimo, Stefan Jović je kao mlad igrač došao u Slogu, pa i Slog je u Radnički, pa kao gotov igrač iz Radničkog napravi ozbiljnu karijeru. Znači, postoji taj drugi put. Ne mora odmah Beograd, razumeš? Moje mišljenje je da mnogo se njih zaleti ovde, svi skupe se, ma, svi talenti pravi, na jednu gomilu i ne može da, ne može dođeš bre ne može dođeš do minutaže, ima neko bolji od tebe. Naravno, naravno. Tamo ćeš naravno, kući, naravno. Gde odakle zlupan Kraljevo, dobit ćeš bolje minuti uslove. Minuti su čudo, minute, ti znaš to najbolje. Kad si kući, sve je drugačije nego kad dođeš u nepoznato, pa se privikavaš i na grad, i na život, i na nove saigrače, i na novog trenera. Znaš šta je tu još moje mišljenje oko tih mladih igrača? Ako ode u Beograd, recimo uzmu Partizan, Zvezda, Mega, oni stvarno, oni dovode tu decu jer imaju najbolje uslove. Tu nema dileme. Dobri treneri, najbolji uslovi, deca vide da su to najbolji uslovi i odlaze. Znači, apsolutno je to razlog zbog koga deca idu. Mi ne možemo da im priuštimo te uslove. Recimo u Kraljevu. Mi imamo dvoranu u kojoj treniraju odbojkaši, rukometaši i Sloga. Znači, to je, zauzeto je 0024. Mislim, lupam, 7 do uveče, do 11. Da, bez termina. Bez termina. I ti sad, za mladog igrača, to što kažu, što si malo preko, potreban je trening. Pa naravno. Ali ti nemaš uslova za taj trening. U Kraljevu. Mega ima svoju dvoranu, FMP ima svoju dvoranu. Znači, nema tu. Znači, što više automatizam, broj ponavljanja i to je to. Absolutno. Postaješ bolji igrač, znaš i sam. Ali opet, dobit ćeš, ja bar verujem, dobit ćeš tu minutažu što ti kažeš. Sad će... ovo sam... Ok, uslovi... Naravno. Ovo sam hteo da ti... Ja, mi bi bili zadovoljni, recimo. Mi smo u godištu, recimo... Evo, otišao je, Mučikić je bio, on je 2001. ja mislim, otišao iz Kraljeva, pa je otišao Stevo Karapandžić iz Kraljeva. To su igrači koji su otišli, Stevo je otišao, Mučikić je otišao u Megu, a Stevo Karapandžić je otišao u Partizan. Bio u Partizanu 2 godine, prešao u Zvezdu 2 godine, vratio se u Žele Čačak, Bora Čačak, Sloga i evo ga sad u Novom Pazaru. Šta da je on kao 14-godišnjak, 15-godišnjak ostao da igra u Kraljevu dok se ne razvije kao gotov igrač? Ja verujem da bi on bio na višem nivou nego što je sad. Vredan, radan, posvećen, izuzetan momak. Ali je, mislim, odabrao pogrešan put isto kao što sam ja odabrao pogrešan put. A me razumeš? Zato ja volim da naglasim da je mnogo bitna i okolina oko tih igrača, naravno. Njih i kakve savjeti. Mi bismo bili zadovoljni da nam, recimo, ode nam svake godine najbolji. Nikakav problem nima. Ali nemoj da ode i prvi, i drugi, i treći, i četvrti najbolji. Pa da ti onda sa onim petim, koji objektivno nema kvaliteta, trebaš da praviš igrača za prvi tim Sloge. To nije moguće. Opet kažem, tu smo malo da ispričamo, damo savete, do njih je doće da poslušaju, jest. Ali nemojte. Evo sada, recimo, sada ima, što se tiče mladih igrača, ima ova nadoknada za razvoj igrača. Ne znam da li si čuo to. Ne. Recimo, prvi profesionalni ugovor kad potpiše igrač, nešto slično kao u fudbalu je to. Znači, mora, matični klub ima pravo na nadoknadu za razvoj igrača. Ako igrač bio... I to je dobra stvar. Ali, ne može istu nadoknadu da plaća Sloga i da plaća Zvezda istu, ili Partizan. Da me razumeš? Sad igrač dođe iz Klika iz Arilja, kao što je nama došao, u Slogu. Oni imaju pravo na nadoknadu. Ta nadoknada iznosi 400-500 hiljada dinara. To je za nas cifra. A to je za Partizan i Zvezdu ništa, ali se slažeš? Da. Tako da dolazi do toga da ćeš ti sutra izbjegavati da potpišeš profesionalni ugovor sa mladim igračem. Kao mali klub. E me razumiš? Jasno, da, ti onda gledaš. Ćeš potpisati neki amaterski ili već šta, da on igra tu da ti odradi posao, a kad bude potpisivo neka drugi plati to obeštećenje. Razumeš me?
Ali vidi, to može da se dovede u neki red. Da. Sad ne znam da li je to od našeg saveza ili iz FIBE koja je pokrenula to. Ja ne kažem da je to je dobra stvar, samo mora da se malo uobliči to, razumeš? I mi imamo naše mlade igrače koji će sutra negde potpisati, pa ćemo mi da dobijemo, ako smo dobro radili, novac za razvoj igrača. Slažeš? To je dobra stvar i dobro za male klubove. Ali, kažem... Da ne uguše male klubove sad sa tim... Pa naravno. Ti lupi, naravno. Dovedeš tog momka iz klika 400.000 za tebe jest. Ko kuća... Mi to nismo... Ti znaš kako sloga Grca. Sloga Mislim, Grca, ne znam da ispričaj. Ispričat ću ti kad ti bude tamo tema ta naišla na laptopu, onda ću ti ispričati. Ali realno, to su ne samo za slogu, to je velika cifra i za zdravlje, i za ne znam, Radnički Kragujevac, za sve klubove u KLS-u. Pri tome ti opet nisi siguran da će on postati igrač, da će otići dalje. Naravno, nemaš nikakvu, tako je. Stavljaš na kocku, ne... Pa nije to, mislim, nećemo mi propasti za 400.000 dinara. A nećeš, da, ali opet ti otežava budžet, da, naravno, pogotovo naravno, kad je naravno. U... Možda sam mogao sa tim budžetom da uložim u neke rekvizite, u neke, ne znam ja... Suplemente, u nešto pametnije, mislim pametnije. I ovo je, mislim... Kažem, nisam protiv toga. Može da se to uredi ali sve, može samo da je pitanje se, da vrede. Jest, mislim, jest. Neki će to naravno i da koriste. Pa jeste, kao i uvek, znaš. Pa to, kao i uvek. Menadžeri verovatno tu već vide ove trljaju ruke. Pa dobro. Nema da plati. Oni, pazi, ja odobravam sve ono što je predviđeno propozicijama i zakonima. Ali, ti zakoni moraju da se uobliče da... Ja bih volio da zakoni važe za sve. Za jednako. Sve, bravo. Da. Pošto to ovde kod nas nije slučaj. Očekuje nas kup utakmica, ako sam to dobro razumio. Kup utakmica u sredu, Smederevska Palanka, moj bivši klub. Opa. Da. Pa dobro, mi smo prijavili kup, iskreno, ove godine imamo 15 igrača koje smo licencirali i na toj utakmici ćemo malo pružimo šansu ovim igračima koji manje igraju, znaš. To je isto zanimljiv podatak, da, ali, razumijem ali te, nego mi je zanimljivo da ti, ako nećeš, ne možeš ni da prijavljaš. Ne moraš, to je dobrovoljno. Ako hoćeš, možeš, ako nećeš, ne. To mi je isto zanimljivo, da. I interesantno je to, pazi, mi smo prošle godine imali jako lošu poziciju, jer smo završili pretprošlu godinu kao drugi. Onda si stalno gost. Aha, igra se uvek na terenu slabije plasiranog iz prošle sezone. A ove godine smo u dobroj poziciji, smo prošle godine bili 12. Prošle godine smo se borili za život i imamo bolje. Ma, bili smo dobri prošle godine do polusezone. Mi smo prošle godine imali skor 9-9. I ja sam onda, pošto je meni onako bilo dato sportski deo ceo u ruke, onako, bezrezervno. Ja sam odlučio da postoji tamo u propozicijama ABA lige neki član koji kaže da ekipa koja nije u prve dve u svom prvenstvu, a najbolje je plasirana te godine u ABA ligi, moći će da igra sledeće godine ABA 2 ligu. Mi smo izgubili šansu, kažem ti, imali smo 9-9, već je Spartak, Vojvodina, Dinamik je bio dobar, Dinamik, Čajetina su nam pobedili 6-7 pobeda, međutim, mi smo igrali dobro ABA ligu, imali smo 5 pobeda. Falila nam je na zadnjem bolonu samo jedna pobeda da uđemo u top 8. I onda sam ja na polusezonu na 9-9 odlučio da se malo više orijentišemo na ABA ligu, razumeš? Jer smo objektivno ovamo bili osigurali opstanak. Bežali smo 5 pobjeda ovima što ispadaju, razumeš? Međutim, kasnije se ispostavilo da može se desiti da ispadne 3, ako Bora Čačak ispadne, sećaš se da je igrao, ako Bora Čačak igrali su sa Heliosom Baraš. Tako je. Ako oni ispadnu, onda ispada 3, znaš. I onda se desilo problem sa novcem i probleme u klubu, znaš i sam... promjena uprave, promjena svega i tako. Sad kad si spomenuo ABA 2 ligu, ajde ovako, sad znamo
teško možda uđeš u ABA 1. To je baš, moraš da, da napriš ekipčinu, da, da ih ometla Pazi, sve Mile, i ovaj koji dolazi Mile, da i njega ometlaš. Da se ne lažemo, to je moguće samo u teoriji. U teoriji, zato ti kažem, znači je moguće, ja, zato ali... ja kažem, ti sad, lupam, evo Spartak uzimamo kao primer, oni moraju da ulože, ajde, 2 miliona u ekipu, da ispeglaju celu ABA 2 ligu i da čekaju lupan borac ili ko će yes, da bude yes. i da njega ometlaju da bi ušli i to je ali jedino moguće. Ali šta ako moguće. Ne ometlaju? Pukli su 2 miliona. Tako je. Sad me zanima ovi koji učestvuju tamo. Da? Koja je tvoja svrha igranja toga sem ako ne promovišeš mlade igrače? Slažem se. Slažem se. Ok, ako imaš Slažem mlade se. Igrače, perspektivne, talentovane, evo vam, momci, izvolite, pokažite se tu. Ja ne vidim razloga da tamo igraju. Ja imam sad jedno kontra pitanje za, za tebe. Zlatibor je 2 godine prvak KLS-a. Dobro. Šta je dobio Zlatibor što je prvak? Čega je on prvak? Šta je o tome tek možemo raspravljamo tu. Mislim, to je takva nebuloza, toliko je to sve, mislim, igraš da bi se zvao prvak KLS-a. Faktički oni su prvaci Srbije, je li tako? Prvaci Srbije, kakvi prvaci Srbije? Kada je Partizan, Crvena zvezda prvak Srbije, a Partizan osvojio ABA ligu. I Crvena zvezda kup. Šta si ti? Ti nisi prvak Srbije, ti si prvak KLS lige. Ja se slažeš? Jer zašto? Prvih 6 iz KLS-a ili 5, u zavisnosti od toga, igra tek posle Superligu za prvaka Srbije. Znači, da. ti si prvak KLS lige. Šta je Zlatibor dobio sem plasmana u ABA 2 ligu? Ništa. Plasmana u ABA 2 ligu iz koje ne može da se plasira objektivno nikad u ABA 1. To je neki začarani krug. Definitivno mora nešto da se promeni, razumeš? Moje mišljenje je da definitivno nešto mora da se promeni. Opet kažem, ja razumem, ako ideš ABA 2 ligu pa imaš talentovane klince, izvolite, naravno, evo vam utakmice. Naravno. Cepajte, igrajte. Ono, jeste, razvijaš igrače, da ih neko vidi. Iskustvo neko da dobiješ, tako da dođe do neko, ali ovo ostalo je sve, budi bok s nama. Pa jest, što se tiče srpskih klubova, jest. I ta završnica KLS lige, ta su posle ovo Partizan zvezda. Evo, ja ti kažem, mi kad smo igrali KLS, i bili drugi, nije se znalo do bukvalno mjesec dana pred kraj lige da li se igra play-off ili se igra Superliga. Te godine smo mi, pazi, znaš ti kakva je euforija vladala u Kraljevu kad smo, mi, znači treba da igramo Superligu i sad treba ti dođu mega borac. Znaš šta je sloga borac? Pa to je derbi na derbima, kako ti objasnim. I oni podele to, u dve grupe sa dve utakmice. Oni ne podele, nego samo odigramo sa Vojvodinom na dve dobijene gde nas Vojvodina ubije 2-0 i mi ispadnemo. A sa Vojvodinom smo već igrali regularni deo, razumeš me? Znači niko iz Super lige, iz ABA lige nije došao da igra u Kralju. To i ovde ja ti garantujem da bi bilo 3000. Koliko sam puta to spomenuo, znači evo sad je ovde upravo priča o tome. Dešava se da godinama ti igraš košarku i nemaš priliku da odigraš protiv Partizana i Zvezde. To je ono što smo pričali, to je ono što ja imam i za to da ti ispričam jednu anegdotu. Hajde. Vraćamo se sad na Ergonom. Tad kad me Vlade Đokić nije ubio, neće nikad. Igramo protiv Partizana, to je 2003. Haus, Brown, Krstić, Ostojić, Kecman, ta ekipa. Igramo u Nišu. Vodi Partizan 18 razlike. Igra se utakmica, hop, 3 za nas, 15 sekundi do kraja. Srećko zove timeout, ne, to je Dule zove timeout, Srećko kaže šta ćemo, radimo, da li da branimo, a pravimo faul, mislim se ja, daj da pravimo faul, 3 razlike. Kaže, ma ne bre, kaže, branimo. Kreću oni u napad i sad Brown prodire, Vlade Đokić ga čini mi se čuva i on kreće ka košu. Ja sam na 45 čuvam Hausa. Ja ne znam šta te povuče u tom trenutku. Znači, apsolutno ne znam šta te povuče. Ja krenem kao na Brauna, da li pravim faul, ne znam šta. On se u tom trenutku, pazi, leđima mi je okrenut. Kao da me gleda, okreće se i vraća na Hausa. 3 poena, ja grebem za njim, ali ne vredi. 3 poena, produžeci, izgubimo u produžecima. Zamalo me nije zadavio Vlada.
Za malo me nije zadavio. Pa gde ćeš s prvog pasa? E sad ja mojim igračima to pričam, ali znaš, dešava se. Greška. Sad bar da čuju igrači. Tad sam mogao pobedim Partizan više nikad. To. Nikad više. Jeli, a pazi sad, ovi nemaju tvoje ni priliku, bre, da sem na televiziji. E, pa to da ti kažem, znaš ti šta je to bilo, znaš, osjećaš se onako kao da si blizu, kao da možeš, ja ti kažem opet, ja nisam dostigao neki, da igram neku vrhunsku košarku, objektivno, bio sam sasvim solidan igrač za našu prvu ligu, ali nisam dotako ni Evrokup, ni Evroligu, jedne godine sa Igokeom smo igrali, onaj, tad se zvao FIBA Euro Challenge ili tako nešto. Izgubili smo finale na Kipru od Ajela, tako nešto. Jeste, od Ajela. Ali hoću ti kažem da tad se dešavalo da ti možeš da dođeš u situaciju da igraš protiv vrhunskog košarkaša. Jedan na jedan, da se ti odmeriš sa njim, da ti vidiš koliko si ti daleko od njega. Pa meni Vesa Petrović uzme na ruku ovako i nosi me po terenu, levo, desno. Pa šta da mu radim ja? On igra playmaker, a ja igram playmaker. On me uzme ovako na ruku, prenosi loptu, ja, nema levo desno, uzme te ovako na ruku i ide pravo kroz tebe. A ti kao da gađaš u zid kad ti hoćeš protiv njega da preneseš. I ti onda vidiš šta je to, gde si. A ti, naši igrači sad u kolesu ne mogu to da osete. Jednostavno ne mogu. Mislim, to je veliki poraz ove naše košarke. Pa jeste, stvarno jeste. Stvarno jeste. Stvarno ok, jeste. Oni sve super igraju Euroligu, to je najbolje u ovom momentu što može u Evropi, ali... Tad u to vreme mi smo igrali nekad i B ligu u Kraljevu, mašina, sloga, sećaš se. I mi smo uvek bili onako na putu kako po oniku i oni kad se vraćaju sa priprema, svate da odigraju prijateljsku utakmicu, recimo Partizan. U to se najviše mrza. Mi smo se vraćali u Čačak. E, vi u Čačak, da. Ali to je ovako u hali. U dvorani je, znači, ne može da se diše. Još to je letnje vreme, vrućina, haos. Haos, znaš, katastrofa. Sad, oni dolaze teške noge, znaš, a mi se primimo kao da zapnemo protiv Partizana. Devre, brate, to je baš... I sa teškim nogama te oduče od života. Ma kakvi. Haos. Kažem opet, nažalost, nema. Dobijaju ko zna koliko godina. Ono. I da li će uopšte ikad, čoveče? Da li pa, će uopšte hoće, ali kažem ti samo ti najtalentovaniji koji dohvate Megu, FMP i tako to. Možda, sad bukvalno može da ti prođe profi karijera da nikad ne odigraš sa Zvezdom i Partizanom. Jeste. Ako si neko zdravlja, Leskovac, Kraljevo, Niš. To je nekad bilo, sećaš se, derbi. Odiš ti dole nisi, u Leskovac. Ti, evo, ja ću ti reći i još jedna stvar. Ta budućnost sa Igorom Rakočevićem, sa Obradovićem, sa Tomaševićem. Sjećam se, bio je Jerome James. Tako. Sjećaš se Jerome Kako James, se ogroman. Joj, i tu ima isto anegdote dosta. Sjećaš se Vučka Mihajlovića. Kako? Mijajlovića. Vučko ti je poslednji živi horog Srbije, znaš. I sad to je izumrlo, to je samo on bacio te horoge i sad dođe Jerome James, noga 58 patika. Imao je neku veliku patiku. Znači, sećaš toga? Ogromne, stane, šutira slobodno bacanje, a ovamo pete su mu na trojici, znaš. I ali Vučko mu baca one ispod ruke, horoge, on doveo ga je do ludila, još on je u flopingu stalno, Vučko je stalno, malo ga pipneš, on pada u nesvest. I traži izmenu čak, neću, kaže da igram protiv ovog. Ubio ga je. Izvadite me napolje. Da. I još pazi, ali kad dođu dole u Kraljevo, u onu... Teško je, halicu. Je bilo, stara hala je bila, ja ne znam koliko ti sećaš, bile su tribine još bliže. Pa je onda jedne godine, kad se ono trojka pomerila na 6.75, onda je morala se proširi hala da bude 2 metra daleko, znaš, jer ono nije bilo ni pola metra u staroj hali. A sada je 2 metra bočna linija udaljena i sad bukvalno 100 puta se dešavalo ovaj krene izvede loptu nekomu skine iz publike, razumeš? Ali u to vreme su oni skinuli jedan red tribina. Znaš, jedan red tribine da bi napravili 2 metra. I onda i tu je show. Skinu oni jedan red tribina 190. Nema 2 metra dalje. Fali. Fali, ali jedan moj prijatelj, sad neće opominjem ime, se sjeti, pošto oni kad mere, oni mere dole do poda, razumeš? Ne mere gore.
oni samo dole iskopaju još 10 cm. Znaš, ovoliko. Samo iskopaju još 10 cm, onda kad dole, kad meriš, ima 2 metra, a gore ima 190. Ono, kako zove, soklicu ono to, jednu napravi, iskopali to, dole. To. Pa carjevi. To. Vidi, toliko je ovdje, ljudi su toliko anegdota ispričali za to kraljevo slušao i te tridine. Slušao sam. Pa to kad dođu ovi stari Stepi, pokojni kad dolazi, mislim, stvarno, mi smo ga zvali tata. Stepi kad dolazi, to je bacanje sakoa, pa, a on i aplauz, znaš, Stepi baci sako, on i cijela hala aplauz. To je, on je znao. Dobro, sam... on je imao je te ove, da, nastupe. Da, pa jeste. Vidi, mi smo ono, nakon nešto nismo bili, ne znam zbog čega, ovaj, baš poželjni dole dolazak u Kraljevo FMP, a nešto su zaratili sa, da li sa Rašom ili sa Nebojšom. Ja sam, mogu ti kažem, sada u ovom trenutku sa Rašom u izuzetnim odnosima, jeste bilo nešto, sjećam se toga da je bila neka, sjećam se da je te godine, jedna godina prvo kolo smo igrali u FMP-u i pobedili smo i da je na toj utakmici neka frka bila. Sale Vasiljević je dao nekih 30 poena, nešto, i pobedili smo prvo kolo u FMP-u u Železniku. I niko to nije mogao da veruje. I znam da je na toj utakmici ispala neka frka, ali ne mogu sad Čuo da se setim. Čuo sam priče za to, da. Ne mogu se setim sad tačno šta je bilo. Mislim... Mi smo igrački, među igračima nikad nije bilo nikakve zle krvi. Čak je FMP tih godina bio po meni najtalentovaniji igrač kog sam ikad gledao, Mladen Šekularec. On je dominirao tih godina nije postigao ono što je trebao da postigne, on je, ja mislim, draftovan od strane Dallasa, pa tako je, nije bio otišao, draft, jeste, nešto, ali da. On je bio čudo. Ja sam gledao igrača na zagrevanju, šutira isto levom i desnom rukom, to je nemoguće. Nemoguće kakav talent. Znaš i sam, sjećaš se, nema šta. Nisam otišao kad sam ja došao tamo, da, ali ono, čuo sam on je u to vreme bio projekat FMP-a i stvarno je bio odličan. E, pa tu nešto Zorovski najviše... je igrao tada... oni su bili Pištolj, ko je bio, da, bila da, on, je ta ekipa. Đora je bio, ja mislim. Tako je. Oni su imali svoj razvojni tim, ako se sjećaš, Sremska Mitrovica. Tako je, bravo. Ja sam igrao tamo kod trenera Kostića dve godine. Tad su bili Zorovski, Sale Vasiljević, Dimitrije Matić, ta ekipa. Oni su tamo davali njih na razigravanje u B ligu, koja je bila tad izuzetno jaka. To su godine kad je i Borac Banja Luka, ako se sećaš, igrao našu B ligu. U Gajdobri su igrali u dvorani i svake nedelje su, kad su domaćini, dolazili u Gajdobru da odigraju, jer je to bilo ono vreme 90. Pa su igrali tu. Bila izuzetno jaka liga. Jedinstvena sa Crnom Gorom. Pazi, ja što se sećam, to je ono 2002. ovamo, kad sam ušao prvi tim Železnika. Da? Znači, Kraljevo doći dole, to je Kraljevo po meni i Leskovac. Jeste. Najgora terena dođeš. Kraljevo je stvarno teško za igru bilo, jer je mnogo blizu publika. Mnogo je blizu publika i mnogo ima publike. Ja se sjećam te godine kad smo pobedili Budućnost, posle 46 pobjeda njihovih pobjeda za redom. Dođu u Kraljevo i mi Lepojević da trojku za pobjedu i mi ih dobijemo. Pa to je bio, to niko nije mogao da veruje. Nama je trebalo od Mosta, pošto je tada bio Telekom sponsor, mi smo, tad je bila one karantini pre utakmice važne, da, i to. Da, da. I mi smo bili u odmaralištu Telekom u Vrnjačkoj banji u karantinu. I mi dolazimo, skrećemo s Mosta levo, onda zatvorena ulica, ne može se prođe. Igrači ne mogu da uđu u dvoranu. Pa koliko je bilo ljudi, ostalo je lupan... Trebale su nam karte za utakmicu, preprodaju mare, brate, 10 maraka nema, ono, 20 dinara karta tad bila, razumeš, 10 maraka preprodaju karte za Slogin utakmicu. Znaš, toliko je bilo to stvarno krcato je. Sad se to sve razvodnilo i mnogo i utakmica ima na televiziji, da li ljudi više i ne zanimaju? Ja verujem, kad bi se Sloga vratila da igra u staru halu, da bi ponovo bilo puno. Nemaju ljudi naviku da pređu preko Mosta, veruj mi. I koja je udaljenost, izvini, od jedne druge hale? Ma nema, bukvalno 10 minuta peške. Ali nemaju ljudi naviku da pređu tamo i to je to. Nemaju, ne. I ova hala stara ima, kažem ti, nešto neverovatno u njoj, stvarno.
Svaka promjena je teška. Ja sam čak tražio i da prošle godine i ove godine bio je neki Fed Cup žene, su igrali u Kraljevo u dvorani i ja sam pitao da li možemo da igramo u staroj dvorani jednu utakmicu. Međutim, ne postoji ARS ne, u staroj dvorani i nema, vidiš da i Dinamik ne može da igra više u svojoj, nema uslova. E, da, video sam, oni su u... O, Hala Sportova i Mega Factory, ja mislim, ne, Hala Sportova. Kako biš? Mislim da su, da. Hala Sportova, da, jeste. Nismo igrali ove godine sa njima u gostima, samo kući. Aha. Nešto mi je promaklo, pa, baš sam se pitao. Zašto, kako, ali eto više, znači zbog toga. Da, zbog, pa ne, nije uslovna hala. Nije uslovna hala. Ajmo sad, tu smo oko Kraljeva, Slog je, Sloga Grca u dugovima, što bi se reklo, repovi su iz 90-ih, nažalost. Pa gledaj, prvo, Sloga je klub koji je osnovan 49. godine. I Sloga je klub koji nikada nije menjao ime. Nikada nije radio nikakve... U stvari jeste dve godine, zvao se Bobanik, 92. treća, ali to je samo ime, uzela je ime sponzora iz Kraljeva, klub je ostao isti. Sloga je klub koji znači, traje 74 godine. Znači, nikada nije promenio ime, nikada nije radio nikakve fuzije, nikada nije menjao račune, čuda, pokušali su da ostanu sami sa svojim dugovima da se izbore. Ja skidam kapu zaista sve tri uprave zadnje koje su bile su skinule mnogo duga Slogi. Znači mnogo duga Slogi, to znam jer sam bio tu. Nisu uspevali da blagovremeno namiruju tekuće obaveze iz tih razloga, jer sada, i to znaš, kada ostaneš nekom dužan, gubiš licencu i gubiš pravo takmičenja i to je jako rigorozno. Oni su uspeli da se izbore ove tri godine dok sam ja bio tu da dva puta vrate licencu i ove godine je teška situacija, ali mislim da ćemo se izboriti, zato smo i smanjili budžet. Budžet nam je dosta skromniji ove godine i nadam se da će sledeće godine Sloga konačno da stane na noge, jer nije ostalo još mnogo tih starih dugova, znaš. O, bravo, pa to su lepe vesti. Pa jesu lepe vesti, ali znaš šta je sad tu najgore? Ti kad te dugove vratiš, ti potrošiš onaj novac koji bi trebalo da te čeka u avgustu da praviš sledeće godine tim, razumeš? Tako da će da se muka muči sigurno još 2-3 godine, razumeš, dok ne stanemo na noge onoliko da, kad znaš da su ti legle pare od grada, da toliko imaš da raspolažeš za ovu sezonu i to je to. Kako stojite vi sa ovim nekim privatnim sponzorima? Ima li to nema neko iz toga, grada? Nema toga. Da... Imamo ove godine jednog sponzora, to je Premier Taxi. Je jedan od sponzora, ovako privatno još uvek ništa. Što je zanimljivo isto, ja uvijek imam ovaj na pameti model Zlatibora. Da. Oni imaju tonu nekih firmica koji su tu spremni da daju određene broje novca. Jeste, ali moraš da znaš, a i znaš to da je Čajetina jedna od najbogatijih opština u Srbiji. Apsolutno se slažem, da, ali u Kraljevu, brate, naći ćete, vajda 10 ljudi, kako ja to gledam iz moje perspektive, 10 ljudi koji vole košarku, koji imaju neke iole normalne firme koje posluju i nije im teško da izdvoje. Pokušavaju da nađu, uprava zaista pokušava, ne samo ova uprava, nego svaka do sada je pokušavala da nađe i pokušavala se izbori sa dugovima, ali to ide jako teško, kažem ti, kad ti dođe na naplatu, recimo, sad neću da pričam o imenima, ali prošle godine je isplaćeno 4,5 miliona dinara duga čoveku koji nikada nije odigrao utakmicu za Slogu. To isto treba znati. Eto, to je 40.000, 4,5 miliona. To je momak koji je 97. sticajem okolnosti, i tad sam bio u Slogi kao igrač, došao je u Slogu, na priprema se povredio, diskus hernija, on je tužio klub zbog nestručnog rada, ne znam, kondicionog trenera ili već šta već tamo je naveo,
da se povredio zbog nestručnog rada. Tamo je na tom ročištu se nije pojavio niko iz kluba, njegov advokat je dobio presudu da mora mu se isplati. Sad ti vidi od 97. do sada koliko je to kamate i koliko je to novca otišlo u nepovrat. Razumeš? Ta 4,5 miliona bi nama značilo ove godine da damo tri plate igrača. Ali opet, pazi sad, znači neko se iz kluba nije pojavio na ročištu. Naravno, znači, sad naravno. Sad malo naravno, i te ovaj isto naravno, pročešljati naravno, i njih prijatelja, gde je tvoja odgovornost u tom momentu. Naravno, naravno, naravno. Vidi, ima tu jedna i druga strana, ovaj... Istina je negde na sredini, ma, a odgovornost je... Znaš koliko se, je... mile, ljudi promenilo u upravama Slogi od 97. do sada. Ja to više... Kapiram, da. Ali bi... moraš da snosiš posledice za ono što si ti radio. Znači, apsolutno, zato i treba da se vrati neki... Ako je na računu da bilo 20 dinara, kada si došao, bar 20 mora da bude i kada odlaziš. Tako je. To je nešto onako... Treba njih sve, ovaj, kako bi ja to da ima ovaj malo ovaj sistema... pročešljati isto, yes. koji su bili svi tu, pa vidi, ja sam bio ovde Krle, ovaj, iznenadio me ono kad je gostovao i tad je on i uzeo funkciju i stvarno sam, prvo sam ga pitao čemu sve to i on kao, eto, da pomognem vama tamo, međutim, ovaj, vrlo brzo je i pa to je trajalo 3-4 meseca, mislim, ja i on smo u tom smislu sportskom sarađivali odlično. Ja njemu nemam šta da zamerim, on je doneo odluku da me smeni tri kola pred kraj, nebitna je stvar, imali smo loše rezultate u tom trenutku, možda je, uglavnom to je njegova odluka, ima pravo na to, čovjek nikakav problem nema, ja njemu zameram samo jednu stvar u tom periodu, a to je taj zadnji balon ABA lige gde nam je trebala jedna pobjeda od tri utakmice, da se niko iz kluba nije pojavio na tom balonu. Eto, wow. samo bukvalno tu jednu stvar mu zameram, ništa ostalo mu ne zameram. On je, ja verujem, i mi smo svi bili za njega, to će ti on potvrditi, možda ga pitaš, mi smo svi bili za njega da on dođe, jer je on jedno veliko ime u srpskoj košarci i smatrali smo da on može dosta toga da reši na svoja poznanstva, na svoj autoritet, da može da dovede i nekog sponzora i da stavi klub na noge i on je to dosta onako... teško prihvatio, on se dosta dugo razmišljao da li će to prihvatiti ili neće. Kada je na kraju prihvatio, moja rečenica njemu je bila, znaj koliko god da vidiš da je loša situacija, još je malo gore. Eto, to je bila moja, i to možeš isto da ga pitaš. Mislim, stvarno ne zameram čovjeku ništa, on je došao u klub iz stvarno želje da pomogne, ali nije uspeo. I mislim da je Sloga klub koji mora da se bude prisutan svakog dana, da je jako teško da se vodi klub telefonom iz Beograda, nego da se mora, razumeš, on ima dosta svojih drugih obaveza, ti znaš da on ima i privatni biznis i mislim da Slogi treba čovjek koji je 24 sata dostupan, razumeš, i koji može se posvetiti klubu mnogo više. Ja mislim i za dobrobit košarke bi bilo kad bi se više ljudi uključilo u te klubove odakle su ponikli ili iz tih gradova gde su da bi pa, svojim imenima i autoritetima mogli to malo da stabilizuju. Ja se slažem i mislim da evo Sloga, ja pričam o svom klubu, ne pričam o drugim klubovima, da Sloga i sada u ovoj upravi ima ljude koji su došli tu da rade svesni poteškoća koji ih očekuju. I mi sad, kao igrači, treneri, moramo da imamo dosta strpljenja za to, ali ni to strpljenje ne može da traje u nedogled, razumeš? Jer mi smo profesionalci, mi od toga živimo, razumeš? Sada, ono što je vidna razlika, da se oni pojavljuju non-stop sada, da se trude i da obezbede i sredstva za trening i rekvizite i sada evo nagovestili su da će bude i nekog novca pred novu godinu, tako da vidi se da se nešto se pomiče u dobrom smeru. Eto, tako, hajde, tako, držimo palče, što bi se reklo, da držimo palče da se to ispegla što je pre moguće, da stanete na noge, da krenete onako što bi se, da budete na zelenoj grani. Jeste. Ja verujem onda... da će to za godinu, dve da bude Sloga na nuli. Eto,
ako mogu da kažem. Vidi, i ako si ti na zelenoj grani, onda znaš šta možeš nekom i da obećaš i da imaš to da, da ispuniš to obećanje i tu decu iz okoline Kraljeva da dovedete tu, da, da, da ne trče svi za Beograd. Jer pa jako je teško, veruj mi, jako je teško jer, jer oni imaju stvarno mnogo, mnogo jaču logistiku od nas i oni ljudi to rade profesionalno. Ti bukvalno bilo koje dete iole kvalitetno se pojavi, ne može da prođe ispod radara, razumeš? Velikih ovih klubova. Jasnih. Mnogo je, mnogo teško da, da, da se desi, da mi nemamo, pazi, svako dete kad mu se kaže Zvezda, Partizan, Mega, FMP, Borac, upale mu se uši, razumeš kako ti kažem, jedva čeka jer on se, jer svi, tako sam ja mislio, ne mogu da, ne mogu da pričam, razumeš, svako misli, evo, samo mene čekaju da ja da, dođem, da. Ja sam taj, razumeš. A ne, ne, a to dete tu ne može da objasniš u 14-15 godina, ali zato razumeš? Ono što sam rekao malo pre, bitni su ti koji su oko njega. Taj naravno, roditelj, naravno, taj naravno, trener, naravno. Taj agent kogod, da, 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 da imaju zdravo i pametno razmišljanje za njegovu budućnost. Jeste, jeste. Novi Big Hybrid Flex, savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. E, vidi ovde, došli smo do, do, završili smo ove tekuće probleme, da se da. Vratimo u detinjstvo, da imamo kako izgledalo tvoje odrastanje. Pa pazi, ja sam onako... Ne mogu kažem da su, roditelji mi nisu bili strogi, odmah ti kažem, ovaj, otac je bio profesionalni karatista, bio prvak stare Jugoslavije, onako, tako da mogu kažem, potičem iz sportske porodice. Majka uvek bila sa mnom i sa bratom, tako da ovaj, ona je bila onako pravi stup porodice i kao što i moja žena sada non stop sa, sa mojom decom, ja sam više manje odsutan od kuće i, i smatram da je mnogo važno da sportista pored sebe ima jednu tako stabilnu osobu koja može da drži porodicu, jer mi zaista, ako hoćemo svoj da posao da radimo onako profesionalno i kako, i kako treba, jednostavno nemamo dovoljno vremena da se posvetimo deci koliko je to potrebno. Znaš, i sam pričali smo malo pre da da, pazi, moja deca su sad 19, Una je 17 i Vuk je 15 godina. Znači, oni su, sad im najviše trebamo. I tako da smatram da je jako bitno da porodica bude na okupu, da bi imao mir da radi svoj posao kako treba. Imam tu sreću da moja porodica funkcioniše savršeno i, i tako je funkcionisala i moja porodica kad sam bio ja mali. Ovaj... Ono što mogu da kažem, bavio sam se svim živim sportovima. Prvo, ćale, znaš, ajde karate, malo, vidim, ja nije to za mene, znaš, bio se mnogo i to. Nisam, a čekaj, ja... ima i ono na suvo nešto što ma, mate. Ma ima kate i ono, ali to nisam bio talenat za to, to je brat više. Posle toga stoni tenis. Stoni tenis sam igrao jedno dve godine, onako to mi bilo interesantno, znaš, klinac, znaš, ipak je to neka igrica, kao više nije, nije neki ozbiljan sport naporan da ti nešto ovaj, moraš tu da se previše, previše ovaj, angažuješ fizički oko toga. Ovaj, posle toga, fudbal. Ćale to prijatelj, fudbalski trener, Gaco Jovanović, pozdrav za njega. Gaco Jovanović. E, znaš Gaca? Kako ne, upoznao sam Guba Harinu. E, Gaco ti je be. Sada u Libanu. U Libanu. On je, on je vodio sad, da li je to bila Bubamara, da li je bila Sloga, ne mogu se setim, pod obalom su dole na stadionu bili trenzi i odem ja dole kao 3-4 treninga, vidim, ja nije ni to za mene, iskreno. Kupio ja i kopačke, sećam se, na, na pijaci u Kraljevu, Pierre Lidbarski, neki stari, ovaj, sećam se, kao što sad imaš ove, ne znam, Toni Kroos kopačke, tad su bile neke Pierre Lidbarski koji je bio ovaj, reprezentativac Nemačke, desno krilo. Pa de, ja ih, znaš, kako sam ih čuvao, ne možeš da veruješ, kramponi na odvijanje, pa moraš da imaš ključ. Moraš da imaš ključ. Da, to će okast, otaš, to će okast. Otaš, da, to će otaš da ti ispriča kako funkcioniš. Vidim, ja nije ni to za mene. Odem ovaj, posle toga na košarku. Tu mi je prvi trener bio Žikice Jaćević, on je sad upravnik hale. Međutim, šta se desi? Žikica ode da igra negde, dođe neki drugi trener. A drugi trener je moj veliki sadašnji prijatelj
koji je bio posle pomoćni trener u Slogi, ali je bio Žikica lep kao lutka, frizura, sve, a ovaj brada, crn, namršten, strog, rekao, kakvi neću ja, to je Gagi Stefanović. Otac od Višnje Stefanović, košarkašice, ona sad igra u budućnosti, možda znaš ko je. Okay. Igrala je u Art Basketu prošle godine. Ovaj, rekao, neću da treniram kod ovog čoveka, mnogo je strog, kakvi ne dolazi u obzir. Kaže, Keva, moraš, nećeš da porastiš. I tako ti ja ostanem da igram basket. Nisam nešto ni porastao, ali ostao sam da igram basket. Čekaj, moraš, nećeš da porastiš. Nećeš da porastiš, ja. Kaže, znaš, tad je bilo ono, ako, da se izdužiš, znaš, tamo su, svi su visoki košarkaši i to. Eto, istezanje, eto, konstantno to. Istezanje. Ovaj. To ti je ono, tu smo pokrenuli da treniramo, posle nas je uzeo ušli smo ozbiljan sistem ovaj, u mašincu, gde nam je trener bio Gordan Marković, Čogo, popularni, on je bio deo one generacije Slogine, najčuvenije, najtrofejnije iz 84. i 5. godine, kad smo jedini put igrali ovaj, prvenstvo Stare Jugoslavije, da, prvu ligu. Moja prva utakmica Sloga Cibona kad je Andro Knego slomio tablu. Znači, to se sjećam kod danas. Ja sam imao možda 6-7 godina i čovek lomi tablu. On je bio onako snažan, veliki, znaš, i lomi tablu. Pauza dva sata dok se ne namontira nova, znaš, nije to bilo ko to sad. Je, mislim, bili su oni koševi sa... Sa, od gore sa da, plafona. Da, i onda ne možeš da ga spustiš da meniš tablu, nego mora se penju, tabla teška, razumeš. Mislim da je Ivo Nakić pričao o tome, da su nešto igrali negde su došli dole, kaže da ne slomi tablu, ne bismo pobedili nikada. Eto, vidiš, to nisam vidio, ali jeste slomio tablu, tad je ovaj Sloga bila onako, svi su bili igrači iz Kraljeva, bio je možda jedan ili dva igrača koja nisu Kraljevčani. Evo mi stanima taj početak tvoj, ovaj, kad si savladao taj strah kod trenera, od trenera zapravo. Da. Ovaj, kad je krenulo sve to, jesi imao neka maštanja? Pa kako nisam, pa ja sad ti kažem, niko nije mogao da me ubedi da neću da igram NBA. Ne mene, nego nikog od nas. Nikog od nas. To je bilo, sjećaš se, bili su oni posteri u prirodnoj veličini. Kako da ne? Tempo, ja mislim, tempo i još neki je bio, posle bio koš, ja mislim, tako jeste, nešto. Jeste, jeste. I ja i brat smo živjeli živjeli smo na potkrovlju, ja i brat smo imali u sobi one kose krovove, znaš. I iznad njegovog kreveta je bio Michael Jordan i iznad mog Toni Kukoč. U prirodnoj, ja sam imao u prirodnoj veličini. Ja sam imao Toni Kukoč, ja sam ga zakucao na vrata. E, to. Preko vrata. I onda legneš da spavaš i gledaš pravo u njega. Znači, da mene neko ubedi da neće da igram, ali... To su dečiji snovi, znaš, nikog od nas. Koliko god da si netalentovan, ti misliš da to je samo radom će da bude, radom će da dođe, radom će, razumeš. Bitan je rad mnogo, ali je bitan i talent, znaš i sam. Znači, predispozicije, pogotovo sad u odašće vreme, su jako bitne za decu. Okej, ali evo imamo sad i ove male što su krenuli da... Pa jesmo, evo ti ga otaš. Evo ga Otaš. Evo ga Otaš zver. Malo pre smo pričali o njemu. Otko zver, nema šta. Ne može bez njega nijedna priča. Kad ga vidiš ovako, pa majke ti, jel ti liči na košarkaša? Samo mi to kaže. Znači, nema... E, ali malo pre smo spominjali taj intervju, ja mislim da se i njemu to isto nabacio kroz priču, ta gospođa kad ga je pitala. Imaš visinu futbolera, igraš košarkaša. Pa istina, to je nešto najjače, istina. Ali evo sad imamo i ovog Jaga ovde, kako se zove, imamo, prošle godine bio i Argentinac, Kampaco, ali tako jest, naš. Jeste. Znači, ali to su ozbiljne zveri, ozbiljna promjena ritma, ozbiljna brzina, ozbiljna eksplozivnost, agilnost, razumeš? Nisu to igrači koji, teško ćeš da nađeš takvog, poslednji koga se ja sećam, našeg, je Miljan Pavković, koji je bio ozbiljan košarkaš sa... Dobro, ne možeš kaži sad Miljan da je imao neku brzinu, on jeste bio kompjuter u glavi, ali... Zato ti kažem, to je poslednji koga se sjećam da je mogao bez tih nekih predispozicija ogromnih da je uspeo da bude vrhunski košarkaš. On je po meni bio stvarno kompjuter, što ti kažeš, kompjuter. Imao sam priliku da igramo zajedno. Jel jesi u Kemofarmu? Ne, nego gore u Litvani. Aha. Miljan je čudo.
izuzetan i momak i igrač je bio i sad je dobar trener, vodi Šentiju. Prošle godine smo se sastajali u ABA 2 ligi. Evo sad je pobedu odneo iz jednu pobedu, iz dva poraza. S obzirom na njihov budžet i kako to sve oni tamo krpe u Sloveniji, fantastičan posao radi. Jeste. Stvarno je i posvećen i ima odnose s igračima, što je najvažnije. Smiren je dok vodi utakmice, onako baš po meni jedan od perspektivnih naših trenera. Mislim, opet, ali i taj, kažemo sad, gledamo, pričali smo o putevima igrača, sad imaš i taj trenerski put, znaš, neki bi se odmah zalepili tu za da uhvatili ovih Megije, Partizana, vamo tamo, on je izabrao neki verovatno teži put, ali mislim da... Pazi, ja mislim, moje mišljenje je da trener kao početnik mora prođe sve. Znači, od kadeta, pionira, kadeta, juniora, prvog tima, to traje, ali to ti daje jednu određenu širinu gde ti možeš da funkcionišeš na svim nivoima kao trener. Ja, recimo, ne mogu sad da zamislim sebe da vodim Barcelonu. Ja nikad nisam bio u toj situaciji da je vodim. Ja me razumeš? A sad pitanje je da li bi Grimau mogao da dođe da napravi tim za milion dinara mesečno. Ja me razumeš? Mislim da je bitno da se sve prođe da bi bio kompletan. Druge su priče, Željko Bradović koji je čovek krenuo da vodi Euroligu od samog starta i radi uvek sa ozbiljnim budžetima, razumeš? Ali neki treneri koji su krenuli ovde kod nas u Srbiji, mislim da je najbolji put, pogotovo kao mlad trener koji neće izgubiti mnogo vremena kroz te mlađe kategorije. Recimo Stevan Mijović iz Radničkog iz Kragujevca ima dobar put. Bio je sa mlađim kategorijama, bio pomoćnik Vladi Đokiću, krenuo da vodi sam Kolubaru, sada vodi odlično Radnički, prvi je na tabeli. Mlad trener sa iskusnom ekipom. Radi dobar posao. Oni su nešto 7-1, je li tako? 7-1, da. Ja mislim, boga mi, 8-1. 8-1, moguće, da. Da. 8-1, mi 3-6, oni 8-1. Tako. Što je za... Što je, kažemo, ozbiljan rezultat obzirom na to kako je pravio tim i koliko ima igrača i u odnosu na lupam Spartak, koji ima ogromne budžete, u odnosu na Vojvodinu, na Zlatibor, sve su to ekipe koje imaju ozbiljne budžete i on je za sad stvarno najprijatnije iznenađenje prvenstva. Hajde, dotaćemo se posle još malo oko te trenerske. Da. Ovo me zanima vamo po tvoji početci. Aha, dobro. Košarkaški. E, sad gledaj, kad sam krenuo malo ozbiljnije da se bavim, rekao sam ti, to je Mašinac. Mašinac je klub koji ja bih voleo da ima 50 takvih klubova u Srbiji. To je klub u kome se sve znalo. Sve se znalo. Sva pravila ponašanja, šta predstavlja klub kao klub za igrača, kako klub mora da funkcioniše u smislu da obezbedi igraču sve uslove, pripreme. Mi smo išli svake godine na pripreme u Velenje sa Mašinicom. Svake godine. To je trajalo 4-5 godina. Bio sam 5 godina kapitan u Mašincu. To je sve funkcionisalo kao podmazano. To je klub koji je osnovan od strane Mašinskog fakulteta u Kraljevu. Svi, skoro gotovo svi članovi uprave su bili profesori sa fakulteta. Predsednik kluba je bio legendarni dekan fakulteta Gašić, koji je čovek toliko smiren, toliko odmeren, da nijednog trenutka ne osjećaš nikakav pritisak od njega, ni kao igrač, ni kao trener. Sve je polako, sve će biti u redu. Naravno, ništa ne bi funkcionisalo bez Zorana Milošinovića. Znaš i sam da je on, to je bukvalno klub koji on finansirao, čovjek iz džepa. I to je trajalo sigurno, ja ću ti reći, došlo je do spajanja Sloge i Mašinca 97. To je trajalo 8 godina. 8 godina je Mašinac bio ono B liga, prva liga, a pre toga je bila i ona čuvena liga kad su igrali ovi stari igrači, kad
Sjećaš se kad niko nije ušao u ligu, kad je bila ono OKK Beograd, Mašinac, Ja sjećam Ibon. Da su, ja kad sam igrao, bili su obe ekipe u igrali su prvu ligu. Je li tako? Jeste, ali ti tad nisi igrao. To je recimo početak. Šesta, sedma, peta, šesta, sedma. Ja mislim da si ti otišao već. Možda... Ne. Bio mislim si, da sam, mislim da sam bio dole, da. E pa moguće, bio. Moguće. To su ti bili ono, nešto tad je počela priča Srpska Bolonja, znaš, Kraljevo, dve ekipe u prvoj ligi, mali grad. Ja sam imao tu čast da igram 5 godina za Mašinac i 5 godina za Slogu. I ovaj, stvarno su to bili pravi derbi. Pravi derbi. Jedne godine smo, ja mislim, ne mislim, nego sam siguran, sad ne znam koja godina, ali smo ušli i mi, i Sloga i Mašinac smo ušli u Superligu. To je stvarno bio ozbiljan rezultat. Ozbiljan rezultat. E, pa moguće da je to ta godina. Mislim kad, da ne, 100% znam ti, da smo imali. To je godina, sad ne znam, pre leto smo se sedeli ovde, gledali smo ovaj turnir juniorski i Ljuba Videčić i Bojan Popović, sedeli smo tu u jednom restoranu na Čukaričkoj padini i ja slabo pamtim godine. Znaš. Ja kažem, ja sam pokidao ligamente na finalnom turniru Kupa Mašinac FMP u Pioniru. To je bilo, rekao, 2005. Kaže, Bojan, ne lupaj bre, kakve 2005. To je bilo, nije moglo bude, jer ja sam 2005. igrao tu i tu, 2004. tu i tu. On sve pamti kao kompjuter. I ja ne budem lenj, 18. februar 2006. Tad sam pokidao prednje ukrštene i tad je Mašinac kao klub zaista ispao, evo, to ti dovoljno govori kakav je to klub bio. Ja operisam kod Milankova, profesora u Novom Sadu i dolazi predsednik kluba, to jest vlasnik kluba Zoran i kaže, donosi mi ugovor. Ja kažem, šta je ovo? Kaže, to je novi ugovor na još 2 godine. Ja kažem, pa znam ali, ja sam operisan, pitanje kad ću moći da igram. Ti si ovo zaslužio, ovo ti od kluba. Ja pogledam uslovi kao da sam zdrav. Kao, bukvalno 2 godine čovek ne zna kako ću se ja oporaviti. Ti znaš šta su prednjukašte. Pitanje je da li ću moći za 6, 7, 8 meseci. Tako da to je bio mnogo ozbiljan klub i žao mi je što se klub kao klub ugasio. Mislim, nije se ugasio i dalje, imaju neke mlađe kategorije, ali ne postoji prvi tim. Pa dobro, vidi, to je opet i zasluga, ovaj, lep... Što bi se reklo, činim prema tebi i ti si odatle... Ali pazi, Mile, to je prema svim igračima koji su se povredili u Mašincu, veruj mi. Stvarno? Veruj mi da je prema svima. Evo, ja ti kažem. Znači, oni su, mislim, nisu dobili svi nove ugovore, ali svi su ispoštovani do kraja ugovora, svi su, razumeš, zaista je bio Mašinac, je bio klub koji treba više takvih klubova da postoji. Ako neko se zalaže za to da trebaš poštuješ svoje... Što bi se reklo, lokalne igrače, to sam ja, poštuj tog odatle. Pa jeste. Mislim, ja sam Slogaš, odmah se razumem, mi smo svi u Kraljevu. Ti u Kraljevu, kad igraju Sloga i Mašinac, 98% navija za Slogu, 2% navija dobro, za Mašinac. Naravno, stari klub tako i da, duža ja, istorija. Ja ne mogu da kažem, ja sam Slogaš, ali isto tako sam i fan Mašinca. Ovo me zanima, ulazak tvoj u seniorsku košarku, kako to izgledalo? E, sad ću ti reći. S obzirom da je tu, kad si ti ulazi u seniorsku košarku, bili su ozbiljni, prekaljeni jastovi, što bi se reklo. Sad ću da ti ispričam i to. Ja sam ti, rekao sam ti, otišao sam sa 16 godina u Partizan, kod Novice Čičića. Novice Čičić i moj kum Punoševac, koji je sada, Saša Punoševac, on je generacija onih mladih trenera, Džiletova generacija, Igora Kokoškova, oni su se družili i dan danas oni u kontaktu. On je sada trener u Irskoj. Vodio je njihovu reprezentaciju i mušku i žensku. U Irskoj? U Irskoj. I on je tamo napravio ozbiljan renome. Čak je u njegovu čast na nekim dvoranama su podignute srpske zastave i tako. Wow. Znači, baš je dobio njihov pasoš i tamo i dan danas tamo radi. Baš je onako... Kakav podatak, svaka čast. Da, to mi je kum i velika mi je čast što imam iz tog perioda imam 4 kuma. Dušana Dubljevića, koji je trener u Crnoj Gori mlade reprezentacije i Teoda,
Milana Dozeta, koji Dozeta znamo svi, i Vlada Drogojlovića. Iz tog perioda to su mi četiri kuma i jako sam ponosan na to što su mi takvi ljudi kumovi. Šta se dešava? Sad vraćamo se na priču kako je to bilo. Ja dolazim, smeštaju me u Karaburmast, Stevana Dukića ulica, okretnica 16. Tamo živimo, Panta iz Čačka neki, nije ga nisam vidio baš dugo, i posle dolazi Dušan Dubljević i Milan Oro neki iz Bosne. Izdala nam je stan neka baka koja ima 85 godina, ali nije izdala jednu sobu. I mi nikad ne znamo kad je ona u sobi, kad nije u sobi. Pazi, samo noću čuješ nešto, lupka, kucka, da li je baba tu ili nije tu, ne znamo šta da radimo. Čovječe, pazi, treba da ideš, izađeš go kroz sobu, razumeš, ne možeš. Trenirali smo u konjičkoj školi u Zemunu. Kreneš busom, ja kupim Sarketa Srđana Sarića, našeg velikog prijatelja i predobrog, i stvarno kad pričam o njemu, onako neka seta me uhvati, znaš, i sam poznavao si ga, mislim, to je jedna izuzetan lik. Ja ga pokupim ovde, on je živio u Draže Pavlovića, on i Ratko Varda, i polako Zemun. Idemo mi, pričamo, ne, to ti prođe za sekundu, razumeš. Tamo u Zemunu, moj prvi trening, ja ulazim, opšta tuča. Ratko se bije protiv neke dvojice. Tuča? Ja rekao, šta je ovo, ljudi? Čekaj, bre, polako, oni se biju, kaže, svaki dan. Ja pogledam, stvarno smiriše se, on izlaze na trening, ništa, sve normalno. Tu su bili dva momka iz Zemuna, ortaci, Marko Dakić i Bojović Kukoč, koji su bili najbolji drugovi iz detinjstva i ne daju jedan na drugo. Ali Rale, kad dođe, znaš kakve Rale. To je, znači, frka svaki dan. Ja, pazi, dolazim u Partizan, to se dešava prvi trening. Ja rekao, gde sam došao, brate, šta je ovo? Ne znam o čemu se radi. Krećemo mi da treniramo, dobro smo igrali te godine, bili smo, kažem ti, kadetski prvaci Srbije, i u Čačku je bilo prvenstvo. Sledeće godine juniori, te godine je Đora igrao za FMP, izgubimo od njih polufinale, to je tad bila McDonald's liga, ja mislim, nešto, i uzmemo bronzanu medalju, i sledeće godine treba se potpisuju ugovori. Dozet, Varda potpisuju ugovor za Partizan i odlaze na pozajmicu, mislim, Zemun Taurunum, tada je bio klub. A ja odlazim u Srem iz Sremske Mitrovice kod trenera Kostića, gde dolaze oni igrači što sam ti pričao malo pre iz FMP-a na razigravanje. Tu jedna sezona, onda odlazim u Slogu, ponovo se vraćam u Srem jedne godine, i onda je ključna sezona 99-2000, gde se vraćam u Slogu. Mi dobijamo Slogu sa Sremom u Kraljevu i oni dolaze, dovode trenera Kostića, mene i Sašu Vasiljevića u Slogu. Aha. Kum Dozet pokida ligamente, rekonvalescent, dovodimo i njega u Slogu. Vlada Dragojlović, Kosanović, Brđa Kosanović, sećaš se Kosanovića, da, Bojan Gnjato, Ševo, i dovodimo jednog Amerikanca koji je bio izuzetan igrač. E, tu kreću... Čekaj, za tog Amerikanca ona priča. Jeste. Sad za njega ima dosta, još sam u kontaktu sa njim. On je, to je Džamil Mahmud, izuzetan jedan momak koji je stvarno ostavio prelep utisak i kao igrač i kao čovek u Kraljevu. On ti je došao te sezone, odradio cele pripreme i krenuli smo da igramo. Krenemo 0-6. Ne možemo, pobedimo nikoga. On meni kaže ovako: Marko, ja živim 12 km od Holivuda. Ja, a tad su bile restrikcije kod nas. Ja nemam struju, kaže. Sveću palim. Jel možeš da me odvedeš, kaže, molim te, u policiju da se odjavim, hoću da idem kući. Ja kažem, nemoj, molim te, ja da te vodim, pazi, igramo na istom mestu, treba ja te vodim da kažu da sam te nešto ja nagovorio. Tad su bile restrikcije, ono, nema struje, dva sata ima, dva sata nema, ne znam ni ja. I naravno priča za WC šolju, to znaš. A ispričaj, ti si Pa ništa, znaš kako je kad se uđu u staru halu, desno je toaleta, a tamo su, pored toaleta su
ovaj slačionice. I on je ušao čovjek, video čučac, rekao šta je ovo neko ukrao WC šolje. Ali bilo je to stvarno. Vraćamo se. Čovjek iz Hollywooda došao da, u Kraljevo. Da, i sad ti njemu, pazi, odličan igrač, odličan igrač. Šesto kolo, sjećam se dobro, pola koša za nas protiv Zdravlja u Kraljevu, pola koša za nas, oni imaju napad 10 sekundi do kraja. On čuva Rika Nišovića. Ja gledam, znaš kao da vidiš šta će da bude. Ja ne, faul ispod njihovog koša. Kao on prišao agresivno, nam ukradilo to Rika Nišović, dva penala, izgubi smo šesti poraz, cijela hala, kao da si ugasio halu. Kao da si ugasio, niko, svi muk. Izlazimo iz dvorane i to mu je bila posljednja utakmica, otišao je posle za Ameriku, nije mogao da izdrži. Posle je došao odjavio se krov. Sam. Da, odjavio se. I te godine smo, posle toga, znači bilo je 12 ekipa, to je 22 kola, je tako? Od 17 smo dobili 9 i ostali smo u ligi. Wow. Dobili smo 9 i dobijamo borac u Čačku, to mi je najdrža pobjeda u karijeri, odmah ti kaže. Ali pazi, to je nekako većici rivalitet između borca i Kraljeva. Pazi, znaš ti šta je tu bilo isto te godine? Napravi se neko čudo, ali su, pazi, ove sudije sada su sudije gospoda. Tad je bilo jako teško da se sudi u Kraljevu. Znaš, bilo je pritisaka neverovatnih, znaš, i blizu je publika i drugačije je bilo sve, znaš. I nešto je... Sjećam se, bila problem neki sa sudijama, suspendovana nam je dvorana. Moramo da igramo 100 km od Kraljeva. Mi biramo Ivanjicu. Kad se ide preko Čačka, ima 102, ali ima preko Guče 60, ali nema veze. Pazi, mi odlazimo da igramo u Ivanjicu. Igramo protiv Loće na sledeće kolo. To je ekipa Nebojša Bogavac, Savo Đikanović, Koljević, Tošić. Dobra ekipa, stvarno, baš onako dobra ekipa. Dolaze oni tamo, recimo, 12 autobusa iz Kraljeva navijača. Gora atmosfera nego kod nas u hali. Zamisli, 12 autobusa dođe u Ivanjicu da gleda slogu. Kaži mi tim sem Partizana i Zvezde koji to može da uradi. Nijedan, garantujem ti. 12 autobusa i dobijemo tu utakmicu i tu krene. Stvarno, tu od te pobjede krene i ostanemo u ligi. Ostanemo u ligi te godine. Ali pazi, dobra je ekipa ljudi je tu. Sjajna ekipa. Verujem da je bila i dobra zajebancija. Jest. Tu je bila. Pa ta utakmica je bila isto čuvena, ja i Vučko Cimeri. A on ti je živa enciklopedija. On ti je, znači, znaš ti šta, kakav je to duhovi čovjek. Kaže on meni, ja imam temperaturu. Kakvu temperaturu, ludač? Mi u hotelu u Ivanjici došli kao dan ranije, treniramo ovo. Kakva temperatura, bez sad čovječe, sutra utakmice. Ja ne znam šta je ovo, mene lomi. Ja zovem fizija, Pecu čuvenog, Peca dolazi, daje mu brufenčić, naravno Peca daje za sve brufenčić, mi nemamo, nismo mi, razumeš, klub koji ima to. Popi ti jedan brufenčić, dobar je za temperaturu, malo, bit će sve u redu sutra. Daje njemu da meri temperaturu. Kaže on meni, mnogo imam. Ja pogledam, kaže, ova najviše lomi, kaže, 37:1, kaže. Ja rekao, razumem te sve, ali moraš da igraš sutra. A on kaže, znam, morat ću. Te godine zaglavim ja tuberkulozu. Odigram zadnja tri kola, tako je trebalo da se bori za opstanak. Hemofarm kući, ne, Hemofarm na, Čačak na strani i Hemofarm kući. Struja Lukajić vodio Hemofarm, isto opasna ekipa. Pod temperaturom odigram te dve utakmice. Ja sam mnogo volao da igram bilijar, znaš. I završi se liga, ja odem, tu je bio karambol, znaš, ono sa tri kugle. Ne igram na rupe, znaš, samo karambol. I i zakašljem se i pljunem ono krv kao, znaš. Završena liga, ne osjećam se, super se osjećam. Ja sam malo smršao, super se osjećam. Ja, moj bivši trener koji je igrao sa mnom, Đorđević, kaže, ajde da odeš sa mnom ti do hitne. Ja odem do hitne, doktor kaže, hitno moraš da snimeš pluća. Ja snimim pluća
i dijagnoza tuberkuloza, začetak tuberkuloze. Dva meseca u bolnicu, streptomicin i čuda. Ja zato nikad u životu ne teram igrača da igra. Nikada je bolestan, nikada je povređen, nikada. Osetio sam stvarno to na svojoj koži i to je jako opasno. Mislim, daleko bilo bolest koja je malte ne iskorenjena, a može bude i opasna po život. Znaš. Da, da. Tako da. Ja. Imali smo ovdje i ovaj... Sada svetsko prvenstvo, baš su se smijali. Da, da. Blokadicu jednu da daju, pa će ovaj, da, koliko to, ovaj, kad kažeš daj blokadicu, pa igraj. Pa pazi, da te pitam nešto, a ko će, ako taj neko, blokada je obezboliti povredu, ko je taj neko, ko je procenio da tom momku neće ništa da se desi kad primi blokadu? Da taj momak ne... usled toga što ne osjeća bol, neće da preforsira nešto, a mu pukne nešto. Može samo gora šteta samo da bude. Samo gora šteta. Zbog jedne utakmice. Nema cenu to. Nema cenu. Stvarno nema cenu. Ovo... Ali ovde, pošto je uvek tenzija neka... Eko, vidi, nisam cenu. Nikad, iskreno, nisam nikad ovaj, bio pod blokadama. Da. Ono, diklofen, jo, kao, okej, okay, ja to sam ja zadnje sam. Zadnje sezone u Slogi bio je sadašnji fizioterapeut, moj Saša Dumić je bio. Celu sezonu igrao diklofen sa deksazonom zbog leđa i tako sam završio celu sezonu. Pred svaku utakmicu. Nije klasična blokada, ali, znaš. Kažem, da nisam ja, ovaj, bilo je nekih ponuda da, rekao sam, vidi. Ma nema hvala, potrebe, nema potrebe, ali... stvarno za tim, to je samo jedna utakmica i kad to budemo počeli tako da shvatamo, bit će nam bolje. Mislim, svako ali, od nas... Znaš kako, gledamo, iz mog iskustva, ni taj fizio i doktor, oni to ne bi, znaš, nego oni imaju pritisak od ovih, od ozgore, mora da igra, daj ga vamo, tamo i... Ja sam imao pritisak da igram, iskreno, imao sam pritisak da igram, ali nije mogao niko da me natera da ja nisam hteo sam. Tada, kada sam zaglavio u bolnici, nisu mogli da me nateraju, ali rekli su, znaš, trebaš nam, moraš da igraš, ovi iz uprave kluba i naravno kad sam zaglavio u bolnici, niko nije došao da kaže, čekaj, šta ćemo sad? Razumeš? To je isto, to me može da... Ima tu svega na čemu možemo mi ovde da radimo, znaš, od neke osnovne kulture, pa do... Što se mene tiče, dok sam ja trener, moji igrači neće igrati pod blokadom, to ti sad kažem. Ne, svaka čast. Reci mi ovako, pitao sam te sad, zanima me neka stari, kako ste prihvatali u ekipi kad si došao? To je bilo stvarno, sad ću da ti ispričam i tu ima anegdota mnogo. U Slog je trener Kostić generalno mnogo voli iskusne igrače. I sad ja sam imao sreću da sam ja kao mlad igrač bio playmaker, a na mojoj poziciji jedan mlađi od mene. Naš Goloskoković, Mišo Goloskoković. I sad kad nas deli, on nas deli uvek ova starija petorka protiv ove mlađe. Prvo, to je toliko tendenciozno suđenje da ne može starija da izgubi nikada u životu. A drugo, ova mlađa uvek ima kaznu. To su kamikaze, čuvene, čuda, to je razvaljivanje, razumeš? Sjećam se dobro, igrali smo te godine B ligu protiv Polet, Keramike, Novi Bečej. Saša Vukas je igrao, Bojan Jovičić je igrao tad, sadašnji trener Tamiša, da. Boki je igrao i mi odemo kao dan ranije. To je sezona kad smo ulazili u ligu, imali smo neki skor, ne znam, 20 pobjeda, 2 poraza lupa te godine. Baš smo bili dobri. I sad Miško Peđ, koji je sadašnji trener, Miška znaš, bio je trener u FNP-u. Miško je sadašnji trener reprezentacije Indonezije. Opa, tamo je. Da, tamo je Miško već 4-5 godina i jako je uspešan, mogu ti kažem. Evo, sad je trenutno u Kralju, ali je jako je uspešan tamo. I on i Medanović, stari jedan igrač isto, ja krenem, znaš, u kontranapad, on i ovo. Ja rekao, šta je sad bilo? A ručna, bre, vidiš da ne mogu ti kažem, gde trčiš, ne možemo te stignemo, znaš. Znaš ti, kad si mlad, samo cepaš. Tu je bio Nikola Razić, isto on je mogao trči, Mitar Tibunović, Mitar je prvi trener. Iz te se generacije stvarno ima dosta trenera. Mitar je prvi trener u Neuchâtelu, u Švajcarskoj. Prošle godine izgubio finale play-offa u Švajcarske lige od Friburga. Baš je, Mitra se seća šutera. Sećam se, da. On je isto uspešan je trener.
Ovaj, tako da iz te generacije stvarno su nas dobro prihvatili ti stari igrači, znaš. Ja sam, ako mi veruješ, igrao sam, najstariji igrač sa kojim sam igrao je bio Vlado Dašić, čuveni šuter, pominja ga je Ivo Nakić. Tako je, da. Opasan šuter kraljevački, on je 55. godište, igrali smo nekada i ovaj, u Novom Pazaru, ja kao mladi igrač na dvojnu licencu, a on kao veteran da ih uvedemo iz Beton Lige u drugu srpsku. Pazi. Ovaj, veliki pozdrav za Vlada Dašića, on ima neke ozbiljne probleme sada svoje, zdravstvene i stvarno mu želim sve najbolje ovaj, da se izbori sa tim svojim problemima. Znači, vezan je za krevet i, ovaj, i baš bi voleo da odgleda ovo, da vidi da smo ga pozdravili. Šaljemo mu pozdrave i želimo mu dobro zdravlje. Ovaj, tako da to je najstariji igrač sa kojim sam zakačio da igram. I Ivan Salaj iz Srema i Sremskog Mitrovica, on je nekadašnji kapiten Zvezde, ja mislim da je on možda 55. ili 4. godište. Wow. To su najstariji koje sam ja zakačio. Ja sam 78. Znači oni su mogli da mi budu... Da, 23 da, godine su imali kad sam se ja rodio, razumiješ. Wow. Ali su stvarno svi bili super, super korektni. Super korektni. Uvijek je tu bilo, pazi, to je ono stara, znaš... Što ti kažeš, Winston Juba Liga, pa kad dođeš, yes, pa onda yes, ovi matori yes. Kad uhvate, pa počeo da te voze, da te maltretiraju, bilo je... Pa jeste. Znaš, sad, još ako bila, te neko on... zavoli od tih starih, onda si ono, onda si na car, konju. Onda da, si car. Ali... Pa Sale Metero, zamisli, krenemo iz Sremske Mitrovice, igramo protiv, tad je bio, nije Mornar Bar, nego Budva, kako se zvao? Primorje. Ne, Primorje Herceg Novi, bravo. Primar i Herceg Novi, igramo B ligu. Ajmo ti, ja i ti u Šaragi, ovamo pozadi. Šta je bilo da igramo Jamb? Misliš da smeš da kažeš ti, ceo, meni muka u putu, znaš, nije mi dobro, inače ne podnosim. Ajde, igramo Jamb, odigramo 200 partija do Crne Gore, znaš koliko ima da se putuje, katastrofa. Ne smeš kažeš ne. Pa da je da kažeš ne, nego mene kao najmlađi neće niko da igra s njim, pa mene uhvati, znaš. E, recimo, imao si ti ove, što bi se reklo, i malo inostrane karijere. Pa jesam, ali to je sve kratko trajalo. Mislim, inostrana, ako možeš da kažeš za Igokeu da je inostrana, onda je, ja za to, mene, to za mene nije inostrana, odmah ti kažem. Ne mislim na to. Bilo je. Igokea je bila onako jedna jako uspešna sezona, obzirom u kakvim uslovima Igokea, ta, to nije bila Igokea koja je sada, razumeš? Tad su dominirali tamo Borac Banja Luka i Široki Brijeg sa Stipetom Šarljom i bio je Opačak koji je igrao posle u Vojvodini, i Vanjak, to je dobra ekipa bila, i Borac Banja Luka isto bio odlična ekipa, a mi smo bili tu neki treći, četvrti tim. Izgubili smo četvrt finale play-offa Čelike iz Zenice, gde je igrao Keno Bajramović kao mladi igrač tada. Boban Janković iz Užica nam je bio trener, jedan veliki gospodin. Najveći gospodin među trenerima koji me je trenirao, on je old school trener. Ovaj, i mogu samo da kažem da je to jedan čovjek koji je sve igrače poštovao na jednom višem nivou od svih ostalih trenera. Koliko to bitno, čovjek? Mnogo bitno. Mnogo koliko bitno. Je to bitno? Ovaj, mnogo da, bitno. Da, da. Toj ekipi i Gokeja mogu ti kažem da je bio Dragan Bajić trener. On je bio igrač Zoka Petković, isto sadašnji trener, sadašnji pomoćni trener Igoke. Oni su bili u toj, kao domaći igrači, u toj ekipi, onako od ovih ljudi koje ti možda znaš. Ovaj, bila je dobra epizoda, ovaj, uspešna, kažem ti, izgubili smo finale Challenge Kupa. Tamo smo, pred to finale, smo dobili neko trovanje, Deki Parežanin, ja, ne znam ko još, 3-4 igrača dobilo neki stomačni virus i izgubili smo finale od Ajla iz Limassola. To je što se tiče Igokeje. Rumunija, Gaz Metan, tamo sam bio. Bio sam, to je kratko trajalo, tamo sam pokido lateralne ligamente kolena i tako povređenog me Emil Rajković, sadašnji trener CSKA, dovede u Fen Industriju u Makedoniju. Wow. Emil je tad bio trener, mladi trener u Makedonskoj ligi. Ovaj, tamo sam stvarno, izgubili smo tri finala. Finale kupa, finale play-offa od Robotničkog 4-2 i finale, plasirali smo se na finalni turnir one Balkanske lige. Sjećaš se da je bila Balkanske? To je mega igrala tad u to vreme. Ali
Tamo nisam imao neku zapaženu ulogu kao igrač, mala minutaža, objektivno bio sam povređen, nisam imao neku ulogu. Ostalo još Češka nešto kratko, ja i Gambi, Gambija znaš, ja i Gambi smo igrali u Pardubicama zajedno, otišli smo tamo da ostanemo u ligi i ostali smo. Eto, to je bilo od inostranih. Je datle veže, čekaj, on je, da, a to ćemo i vamo kroz grupu. Gambi je inače došao kao klinac sa 15 godina u Slogu, od tad se znamo. On je iz Goražda, došao u Slogu, doveo ga Kime Bogović i odatle se znamo, tu je on 75. ja 78. On je već igrao kao mladi igrač za prvi tim, a ja sam otišao u Partizan. Ali pa sad ovako, poslovnu stranu, on i dalje, koliko ja razumijem, Češku do gore to drži pod svojom šapicom. On je jako sposoban jedan čovjek, ako mogu tako da kažem. Veliki pozdrav za njega, pretpostavljam. Od mene mali pozdrav. Mali. Od mene mali. Pazio, većinu karijere proveo si ovde kod nas, u našoj ligi. Šta bi sad izdvojio nešto što te veže, podsjeća na tu igračku karijeru? Pa pazi, najlepši dani su mi ti provedeni u Kraljevu, realno. Jer prvo, bila je najjača liga. Ja sam se najbolje osjećao kao igrač u to vreme, a ono što bi izdvojio zaista, to su na kraju karijere, kad svedeš sve, je ovo što ja i ti pričam, ostali su mi prijatelji, drugovi, kumovi. I kumovi, da, mi ti si nabrojao četiri da kuma. Da su samo ostala četiri kuma, pa je dovoljno, znaš. Na zalasku karijere Tamiš i Smederevo, to mi je onako, Tamiš, to sam rekao da će mi bude zadnja sezona u karijeri, jer tad je bila najveća kriza i tad su igrači igrali za 600, 700, 800 eura, bukvalno prvu ligu, moraš donosiš rezultat za taj novac. U celoj ligi je to tako bilo, jer je bila posljedica one krize, se osjećale i ja sam rekao da igram, da lomim noge za te pare neću, bolje da krenem da radim kao trener. Već sam upisao tada trenersku školu ovde u Beogradu. Bio sam na trećoj godini. Ja i Boki smo zajedno, Bojan Jovičić smo zajedno to išli na predavanja. To mi je zadnja sezona, međutim odlazim kući. Te godine dobro odigram protiv Smedereva u Smederevu i zove me Zoka Todorović. I Zoka kaže, ajde dođi jedan trening da te vidim samo. Ja kažem, Zoko, nisam, uvek sam bio spreman leti, ali to leto, rekao sam, ne igram više i nisam se spreman. Kaže on me, ma dođi, kaže, samo jedan trening. Miša Radenković, dođi. I ja odem tamo i stvarno, znaš, ono, kad odeš prvi trening na svežinu, pocepiš, razumiješ. I on, ajde da ostaneš. Ja rekao, ma nema šanse, idem kući. Rekao, došao sam samo da ispoštujem. Odlazim kući, kaže mi žena, šta je bilo? Ja rekao, ma ništa bre, neću, rekao sam ti, ne igram više i zdravo. Sutra ujutru ona spakovala stvari, kaže, neću da te vidim, kaže, znam da ti si igra. I ja ovde. Tako sam otišao. Toliko tvoje ove sportske penzije. E, tad sam, to mi je zadnja sezona gde mi je ostalo stvarno veliko prijateljstvo i sa Bojanom i sa Zokom. Zoka me posle pozvao i prepoznao u meni to da mogu da budem trener i kao trenera Poleta iz Kraljeva, koji je prva srpska liga, me doveo da budem pomoćni trener univerzitetske reprezentacije na univerzijadi u Tajvanu. Bio sam njegov pomoćnik i čuvenu priču znaš za 26 otkaza tada te godine u reprezentaciji, kada je Ilija Đoković došao kao igrač koji je nije ni bio na širem spisku, nego jednostavno došao da popuni broj i nismo imali playmakere i na kraju završio kao A reprezentativac u Prozorima. I to je jedan veliki, jako interesantna priča za igrače. Nikada nije, nikada se ne zna zašto je nešto dobro. Mislim, zašto treba da se odazoveš? Možda je neko drugi da se odazvao tada pozivu bi završio kod Saleta u reprezentaciji. Tad smo igrali jednu utakmicu u Kraljevu, to je isto jedan osjećaj neverovatan. A reprezentacija i univerzitetska prijateljska utakmica u mojoj dvorani u Kraljevu, puno ovako, znači to je stvarno jedan osjećaj koji treba da se, ne može da se opiše baš lako, znaš. I tada je Sale Đorđević rekao da će
da će se izboriti da jedan od igrača koji budu bili dobri bude pozvan za selekciju, ispoštovao je to, stvarno pozvao Ilić Đokovića na prozore i to je njemu posle diglo i karijeru i sve. Svaka čast. Ne treba odbijati reprezentaciju? Naravno da ne treba. To se ovaj posljednje stvarno vreme dešava, da. A pazi, to se ja razumem da Jokić odbije reprezentaciju. Čovjek koji ima 100 utakmica tamo, koji verovatno sledeće godine treba da igra olimpijadu za reprezentaciju i sad zamisli da je on igrao tamo 100 utakmica, osvojio, bio najbolji, nije on neki backup igrač za garbage time, tamo neki koji će da igra 4 minuta. On igra čovjek 40 minuta u proseku, 100 utakmica godišnje. I sada dođe premoren, izmoren, treba da odigra sad svetsko prvenstvo, pa da opet ode na 100 utakmica, pa da dođe za olimpijadu. Ja pretpostavljam i, mislim, pretpostavljam ko sam ja da pretpostavljam, ali ubeđen sam da će Jokić sledeće godine da igra za reprezentaciju. Nadamo se, da. Ja zaista verujem u to da je olimpijada onako baš, jer vidim ko će da bude pozvan za američku selekciju, ko se sve nudi da će dobro, to da bude. Dobro, oni su to doživjeli sad ovde da, na svetskom onako. Da, ja verujem da će to da bude za njega jedan motiv više da igra, razumeš? Pa on nije neko ko onako hoće da ispolji to, kao da pokaže da mu je da stalo, ali pa nadam jest, se u sebi jest. Da verovatno. Šta hoću da kažem, da ja razumem te prvotimce koji imaju naporne sezone Evrolige, to da jednostavno hoće da da sebi oduška jedno leto, da dovede telo u red, da se oporavi, ali ne mogu da razumem dete u 16 godina ili 17 ili 18 godina, neću sada pričamo o imenima, ali imali smo ove godine otkaz igrača, došli smo na pripreme i Nenad Stefanović, selektor, je dobio SMS poruku od igrača da na taj dan, znači da neće moći da, pa dobro, da dobro, bude na član. Vreme. Da, na vreme. Na vreme. Na vreme i što bi se rekla na čast njemu da. Pa mislim da je to, posle kad smo osvojili to zlato, mislim da je njemu bilo najžalije što se nije odazvao, razumeš? Pretpostavljam. Pa, ali prirodno može. Je. To. A, zanima me, igračke još karijere malo da se pridržimo, pa prelazimo na trenersku. Možda izvojiš neko ko je bio najteži za čuvanje u tom? Znam, odmah da ti kažem, na jedan, Zlatko Bolić. I još jednog mogu ti kažem. Još jednom mogu ti kažem, taj je daje, neverovatno da je moja ruka ovako, a on mi ovako daje koš. To je Slađan Stojković. I Slađan ti da 30 i kaže, dobar si bio, mali, odličan si bio. Šta sam bio, brate, odličan 30. Znači, Zlatko Bolić i Slađan Stojković, dva igrača. Kako su to u bici bila? Ma ne možeš im ništa, brate. Ja im nisam mogu ništa, iskreno ti kažem. A nisam video baš da se neko... Pazi, taj Slađan Stojković je igrao finale play-offa sa Borovicom, koja je bila sasvim skromna ekipa. Dobro, Sreta, on, Pokrajac, ne znam ko je bio. Bio Stevan Peković, ali tako? Stevan Peković, bravo. Znači, ali on je tu dominirao, razumeš? Dovedeš ti Borovicu do finala play-offa protiv Partizana. I to u takvoj ligi, razumeš? A ja sam ga zakačio posle kad je bio malo stariji u Radničkom, gde je još bio čak i u Megi, ono zadnji njegovi trze i tad je bio težak za čuvanje. A dobro. Ali Zlatko Bolić ubica. Zlatko Bolić za tu ligu našu u tom trenutku nema šta. Ovde kad je bio, pričali smo prvi strelac svih ovih naših liga, tako nešto, neka brojka Blesava, koliko je poena dao. Moguće. On je završio, ja mislim, u Radničkom Novom Sadu i tad je dao po 30. Sjećaš se Radnički Novi Sad? Sjećam se, da. I mislim da je tu završio, oni su igrali jednu godinu prvu ligu, mislim da je tu završio karijeru, ali i tad je trpao po 20. To je to, praćka je uvek na mestu. Nema šta. I možda mi nabrojiš petorku od tvojih saigrača kroz karijeru. To je malo ovako teže. Pa sad malo si me zatekao, recimo na jedan sigurno Vlada Đokić. Na kecu. Na kecu, Vlada Đokić. Na pet Vlado Dragojlović i Doze, to moram Kumovski, onako i imaju kvaliteta za to, razumeš? A koga bi stavio onako šutera? Bilo je dosta dobrih.
Bila je dosta. Recimo, ajde da stavim, evo sad, a tad se videlo, veruj mi, da će da bude vrhunski košarkaš. Stefan Jović. On je playmaker, ajde, ali možemo da stavimo njega i Vladu u paru. Može. On je kao klinac došao u Slogu i videlo se odma da će da ima nešto što drugi nemaju. Veruj mi. I bio je mnogo posvećen i vredan i radan i stvarno je postigao je mnogo više nego što sam očekivao, ali videlo se da ima nešto to što treba da bi postao vrhunski igrač. I šta znam, još jednog, šta nam treba? Četvorka? Treba nam trojka? Ne, četvorka. Dozet je na tri. Četvorka nam treba. Jaku četvorku. I to imam, ali taj, sa tim čovekom sam igrao u B ligi i tvrdim da je on napadač koji je mogu svakoj prvoligaškoj ekipi da bude vrhunski igrač, a sećaš ga se sigurno, to je Aleksandar Matić iz Srema. On je došao u FMP tamo negde. Bio je pre mene, da, ali znamo o kome pričam. Levoruki šuter, ubica. On sad živi na Kipru. To je bio igrač isto koji je imao 25 poena u svakoj utakmici u rukama. Eto, to malo atipično, ali nisi očekivao to, taj tip, ali eto. Da, zanimljiva petorka. Eto, zanimljiva. Ovaj, a moramo da imamo širinu sa četiri, znaš. ja sam i za pet, sad je ovo moderna košarka. Stretch five. Ja kad sam pripaljivan, to nisu razumeli. To. Pa su me terali. Šta kaže, dećeš, Mile, toliki si, vrate, dećeš spolj, da. E, ali vidimo, dobili smo poruku, morao ja da ne bude posle da nas ovaj Vajrda tamo kritikuje. Nemoj samo da je Ratkova, molim te. Da, ono pitanje, hoćete da preskočimo? Ne, preskočit ćemo to pitanje. To ćemo negde Mladenovcu na pečenju, ako može. Može. Ovaj, moje da ja napomenem, a da. Ovaj pa neko on vidi kako će posle. E, prelaziš u trenersku ovaj profesiju. Ono što uvek volim da čujem, si imao ti nekog mentora koji je bio tu uz tebe da te savjetuje, ili si zvao nekog da čuješ mišljenje? Ne, ja sam znao kad sam počeo da igram košarku da ću posle karijere da budem trener. Ne znam kako, ali to mi je bila ideja od samog početka. Wow, ti si baš gledao daleko. I kako ti kažem, u prilog tome govori da sam ja 3 godine pred kraj karijere već krenuo da studiram. Imao sam odmah licencu, čim sam završio, imao sam licencu. Krenuo sam da radim iz patika, bukvalno, u poletu iz Kraljeva sa mlađim kategorijama. To su bili kadeti 97. godište, to su sad već odrasli ljudi. Jedan od njih je, evo sada, moj pomoćni trener u Slogi. Wow. Tako da, zavrtelo se, znaš. Kako se okrenuo? Zavrtelo se. Krenuo sam da radim sa tom decom, onda sam na polusezoni preuzeo prvi tim, sa prvim timom ostao u ligi, sledeću sezonu krenuo i onda sam dobio ponudu, tu mi isto pomogao Zoka Todorović, preporučio me za trenera Mladosti i Smederevske Palanke u B ligi. I tu sam onako krenuo, kažem, da prvu ozbiljnu košarku da radim. Mislim, ozbiljniju nego do tada. Da. I onda sam tu po B ligi, Novi Pazar, Zdravlje Leskovac, iz Zdravlja sam otišao u Liban. Liban? Liban, tako je. Gde u? Anibal, Zahle. Anibal. To je jedan planinski grad iznad Beruta, jedno 45-50 km. Nisu bili kad sam ja bio. Nisu. Oni su bili prvi klub, samo jednu ili dve sezone u prvoj ligi. Posle 3 kola je počeo neki građanski rat. Ne rat, ali... Je to kod njih, da. Tako je, dobar dan. I vratili smo se svi. Tamo je isto Rale legenda, da znaš. Kako u Biblo su Rale. Kad pomeneš Ratko Varda, znači svi se klanjaju, znaš ono. On je ali, u više navrata, ja mislim, jeste, bio dole. Jeste. Tako da, tamo sam bio samo pripremni period i ta 3 kola i bilo mi je baš lepo tamo. Dobro, Liban je onako lepa destinacija. Pa jeste lepa. Čudno znaš, je... Tamo je stalno nekako tenzično, kako ti objavlja. Tamo, znaš, imaju ono, sve je po ključu. Ma da, bre, to oni, ja sam, oni recimo, sami, ja mislim, ne znam kako to funkcioniš. Pa tamo je
šiti, suniti i hrišćani. To je podeljeno, svako ima po jedan. Jedan je premijer, jedan je predsjednik, jedan je predsjednik skupštine. Tako nešto sad da ja malo u nešto što nije konfuzno moj. Je. A konfuzno je baš regulisano. Ja sam bio u tom gradu u Zahleu gde su 99% hrišćani, na primjer. Mali gradić planinski, ovaj, u planinama iznad Beiruta. Ima one dve planine, istočna i zapadna, i u sredini je ta Bahar Veli, gde je ta dolina gde im je poljoprivredna razvijena. Je sad iznad te, iznad te ovaj, doline je taj grad. Nisam, ne, i lepo mi je bilo tamo, mogu ti kažem, onoliko koliko je trajalo. Da, trajalo je kratko. Bukvalno smo, žena mi je došla da me vidi i kad je počela ta frka, putovali smo 45 km, 3,5 sata do aerodroma. To su duge cevi, to je bodljikava žica, zapaljene gume. Mislim i dole, kad je haos, najnormalnije haos. Kod njih jest, na aerodrom jest. Ući, izaći je jest. Isto... Rafi Hariri, da, da. Tenzija jest. Neka, non jest. Stop. Ja sam imao neki problemčić kad sam došao dole isto, a dobro, e, ovaj, malo je to sve. Posle toga sam se vratio u Kolubaru, bio sam prvi trener Kolubare, uspešno smo završili, bio je cilj opstanak, uspešno smo završili ligu i to je to, iz Kolubare Sloga, evo već treća godina, prva godina onako baš iz bajke, gde smo od opstanka u ligi, krenuli smo 1-3 u ligu i završili smo drugi i plasirali su oba dva. Mislim, to je baš onako najuspešnija do sada sezona u mojej trenerskoj karijeri. I ovaj, prošla godina oba dva lige tu i tamo, znaš i samo ovi problemi, neodlazak na utakmicu, to nas je koštalo posle jednog boda i bukvalno je bilo do zadnje kola da li ćemo ostati u ligi, znaš. Trebalo nam je od zadnjih 9 utakmica jedna pobjeda i nismo uspeli da je napravimo do zadnje kola. Mislim, haos. To je, znaš, sam kako je to konfuzno kad se pojave problemi oko financije, oko svega. Sad mi zanima ovo, kažeš, dole jeste kako jeste u Kraljevu, financije, vamo sve. Tvoj razvoj trenerske karijere je bio ovaj... naravno u nekom, verovatno s nekom boljom finansijskom ponudom da bi išao preko ili bi ostao ovdje s ovim vetrenjačama i dalje da se mlatiš u svom rodnom gradu? Pa ja sam imao sad ponovo ponudu iz Libana. Neki klub gde je igrao Bjelica prošle godine. NSA ili tako nešto. Ali to je bilo nešto baš simboličan, neki no, mislim, ne simboličan, malo veći nego što imam u Kraljevu, zašto bi išao, bolje da ostanem, ali za neki dobar novac bi možda išao. Ne možda išao, bi siguran, jasne. Za dobar novac bi išao. Ovaj, jer u suštini, zašto onda radimo ako ne možemo da zaradimo dovoljno da imamo mirnu posle sportsku penziju ili tako nešto. Sve jasno. Reprezentacija, bio si deo ove čarobne, pazi, to je, letnje. To je možda najbolje iskustvo do sad u mom životu. I prva reprezentacija sa Zokom, ta univerzitetska, gde smo izgubili polufinale univerzijade od Amerikanaca i onda smo za bronzanu medalju vodili 10 razlike protiv Letonije i izgubili utakmicu na neku zonu 2-3, nismo se snašli, izgubili smo utakmicu, a ove godine to je stvarno bajka. Mislim, ja i Šone smo se nekako, ja ga sad zovem Šone, prijatelj, svi ga zovemo Šone. Da. Ja i Šone smo se nekako pratili kroz karijeru, znaš, on je igrao u Kraljevu, pa je onda igrao pre mene u Pančevu i pre mene u Smederevu. Ili ovamo pre, nebitna stvar. Uglavno, pratili smo se i dobri smo prijatelji još od tada i kao treneri smo se pratili, on je vodio, napravio rezultat sa Zemunom, ušao u B ligu, ja sam tada vodio Zdravlje, pa smo se sretali i onako baš smo u super odnosima i on me je pozvao jedan dan, letos, gde sam ja jedva preživao da me žena ne zapali kući, jer smo uplatili more, uplatili smo sve, razumeš? I Šone zove, kaže, vrate, jel bi išao ti sa mnom kao pomoćni trener, znaš, sa reprezentacijom? Ja kažem, bre, vrate... Što ne zva juče? Što ne zva, bre, pred mesec dana, nije. Kaže, rekao, ali ja to ne mogu da odbijem. Prvo, što on je jedan ozbiljan trener koji radi na sebi i bez obzira što je mlađi od mene,
Ja smatram da je on jedan trener od koga ima mnogo toga da se nauči i ja smatram da sam sigurno 50% bolji trener posle ovog leta sa reprezentacijom. Tu je pored njega bio i oca Antonić koji je isto jedna enciklopedija, pravi spiritus moment naše reprezentacije, što bi rekli, znači kad nešto ne ide, tu je Joci kada se naš uključi, da kaže čekaj bre, malo ste se zaigrali, nemoj polako, ili kad padnemo da nas digne, baš onako bio pozitivan i gurao nas ka tom zlatu. I ja sam bukvalno rekao ženi, ženo, odlažemo more, molim? Ja rekao, pa ništa, molim, znači ili idi sa decom, ili nema šanse, ja sam stalno sa njima, znaš, ali nije, kad sam rekao, nikakav problem. Evo, o tome ti pričam, znači ne bi svaka supruga tako odreagovala, znači ja stvarno imam jednu veliku podršku u njoj i mislim, glupo da se zahvaljujem, ona to zna, da ja to jako cenim i poštujem. Otišli smo sa reprezentacijom, krenulo su pripreme Kovilovo, Vršac, prijateljski utakmice, to posle leti, znaš i sam kako to brzo ide kad krene takmičenje. Ja i Vasko smo pomoćni trener i njegov pomoćni iz FMP-a tu onako noću oko skautinga, jer oni su uigrani, znaš. Ja sad treba da se uključim, da se prilagodim njihovom sistemu, ali mislim da sam dosta dobro odradio taj posao i vidim da je Šone zadovoljan. Da ne zaboravim još, to je bio Đole Carević iz Fizio i tu je bio sa nama još Uroš Vidović, kondicioni trener koji je sada kondicioni FMP-a, koji su zaista mladi momci odradili svoj posao ovako besprekorno i zaista smo bili jedan dobar tim koji je znao ka čemu ide. Znaš kako, Šone je pozitivac i on stalno postavlja sebi visoke ciljeve, znaš. Ali na kraju mi je rekao, a mislio sam da će bude medalja, ali nisam baš bio siguran da će bude zlatno, znaš. Ali vidi, bez tih ciljeva ne očekuješ rezultate. Znaš kako kažu, treba uvek postavljati ispred sebe izazovne ciljeve, ali realne ciljeve, znaš. Tako da te guraju ka tome, znaš. Ovo me sad zanima, ok, sve je super, osvojili ste, prošli ste, da. Sve to fantastično, svi ponosni, srećni, ali zanima me, pošto sad svi pričamo o njemu, ja mislim da treba i dalje da se priča i više i o malom Topiću junioru, imao si priliku da ga treniraš, da budeš deo toga, kako to izgleda iz tog prvog, što bi se reklo, iz prve ruke? Prvo dođe čokoladu za šut. Tako da nije isplatio. Dobro. Ja dugove, ali ja ne zaboravljam ili... dugove, pazi, ne zaboravljam dugove. Ima vremena, videćemo se. Ona no i set ja volim, ono topljene lešnice, znaš. Opa. To tam je neka. Ja recimo 300 g ili ovo 90. Ne biram, znači ne. Ona i onako neće bude pojedena, ja hoću da imam jednom kad bude igrao NBA da kažem gledaj, ovo je NBA igrač. I da potpiše. Pa naravno da obavezno sa potpisom. Nek potpiše i nek donese. Sa potpisom da donese i tako. Jedno veče u hotelu Đole Carević, mi smo se skupljali stalno na recepciji, znaš, igrali smo karte, vole svi da igraju u stručnom štabu karte, i on sedi sam, top. I Đole Carević ga pita, šta radiš tu, tope? Kaže, zamišljam kako dižem pehar. To je drugi dan, treći priprema. Opa. Hoću ti kažem, koja je to glava? Wow. To je, znaš, onako baš za jednog tako mladog momka, mislim da to govori sve o njemu, znaš. Izuzetan talenat, onako kad ga vidiš, on je zvezdin igrač u tom trenutku bio, ja kažem kumu Dozetu, rekao, sviđa mi se ovaj Topić mnogo, ali nešto mi ono telo njegovo nekako nije, kako, znaš, nekako je, kaže, znaš ti da samo Dobrić ima bolje rezultate od njega na testiranjima. Ja nisam mogu da verujem dok nisam video. To je takvo ubrzanje, takva promjena ritma, neverovatno nešto. Kontrola lopte, ne mogu da ti opišem, zaista. Kontrola utakmice, zna gde su mu igrači, zna gde je trener, zna gde je ko u publici. Stvarno je onako, kao da ima 26 godina, znači, kao da je iskusan igrač. Tako se ponaša i tako igra. I to se vidi sada.
to se vidi sada. Ozbiljno. Ne beži od odgovornosti, što je najvažnije za jednog mladog igrača, a i mislim da je izabrao pravi klub u kome će da se razvije do kraja. Slažem se. Mislim da ima priliku sad, ima minute, igra dobru ligu sve je podređeno. Mislim da je ostao u Zvezdi, znaš kakvi su pritisci u Zvezdi, juri se rezultat, pitanje da li bi on mogao da... Ne bi, to je, ima ne bi, da, samo, bila je neka priča kad smo sedeli još u maju, Final Four, kad je bilo, pa je tu neki razgovori, tako da tad se već znala da šansu neće dobiti. Jeste. Spominješ karte. Da. Šta ste igrali? Remi, imali su neku glupu igru koju ja nisam hteo da igram živ, ali na kraju su me nagovorili, nisam mogao naučim pravila pola sata, zezo me i oca, znači nisam mogao da živim. Šta je, koja je to igra? Ne interesuje me uopšte, ne mogu da se setim šta je beše bilo neka igra, ne mogu se setim. Šta može s kartama još, imaš onaj Uno, nešto, imaš... Nešto, okreće se, sedmica, kupiš četiri, ne mogu se setiti. A bre, čekaj, kako zove kako to? Joker, kupiš osam. Mau, mau. E, to su me terali da igram, odlepio sam, znači izgubio sam prva dva dana, nisam teo da igram, to živiš. To je vrhunska igra. Ma neka, bez mene. Zezis. Bez mene, pa onda izmisle nešto, mala dvojka, vraća se unazad, kupi četiri, već pre te beži, bre, ja stalno kupujem, ne znam kako, brate. Znaš. Nisi se snaš. Ma, beži, kakvi, dama menja smer, ne znam, nijaš, ima svaka karta, ima neko značenje, kakvi to. A uvatili su to mašinu. Pa u mašinu, a oni igraju stalno, razumiješ. Dok nisam naučio to, da igram, radili su me kao, znaš. A čekaj, ba, Remio si... Remi sam doktor, znam da Joca neće da prizna, ali za Remi sam doktor. Wow. Doktor, majke. To onda mora da sednemo, čovječe. Moramo, da obavez. Da vidimo, da se uverimo u to. Dobro, mau, nećemo ovako. Nemoj, da... mau, glupa mi igra strašno, znači. Mnogo mi je glupa igra, majke. Pa šta, koja to igra? Ja imam dve karte u rukama, ti imaš 22. Mislim, ne razumem. A čekaj, kako, to si ti bio sa 22 u... Pa normalno, pa mene sabiraju, ono, znaš. A, dobro. Imam informaciju da Kostića malog, da si baš, da ga gotiviš. Da... Odakle ti ta informacija, samo mi kaže? Pa vidi, ja radim ovde, pripremam se za nešto. Znači... Kosta, se ti spremaš za utakmicu, ja se spremam za ovaj razgovor. Samo ću da ti kažem nešto. Pa oni znaju ti što su ti rekli, razumeš? U Nišu Punčajer. Igra se finale. Najvažnija utakmica. Cijela hala skandira kole. Oćemo Kostić. Pa pravi košarkaš, brate. Pokreti košarkaš. Lep ko lutka. Znači, lep. E sad, kako će se razvije, vidim sad, juče su izgubili, ali nije baš odigrao neku partiju, pratim ga obavezno, gledam svaku njegovu utakmicu, mislim da u Zvezdi igra, u juniorima, mislim, sad na šalu na stranu, stvarno je onako interesantan dečko, jako talentovan, a mislim da je na dobrom putu, još uvek se nije formirao fizički, kad bude ojačao, kad bude bio malo tvrđi, odlična ruka, znaš kako kaže Boško Đokić. A pozicija, molim te? Šuter, dvojka. To je redak talenat. Znaš, to je redak talenat koji ima to, ostalo će lako da se, ne lako, ali može da se nadogradi. Ako nema ruku, boga mi, muka je, znaš. Imam i za to jednu anegdotu isto. Ajde. Imao se jednog Roka Vranića. On je iz Nove Varoši igrač, igrao je po tim B ligama, igrao je kod mene u Smederevskoj Palanci. Odakle šutne daje. Znači, šutira 3 poena, 60%, kunenci se. Da li je to iz tranzicije, iz izlaska? Odakle je, šta je, to je nebitna stvar. Ali ta lopta ulazi. Skoro je okačio neki klip, recimo prošle godine, da daje sa koša na koš 38 trojki za redom. S koša na koš? Da, ono trči na jedan koš, uzme loptu, trči na drugi koš. I 38, 30, ne znam, ja nisam ni broja koliko je ubacio. I ja zovnem Čika Boška, Čika Jokića. Eko, Čika, on je bio, znamo se, on je bio trener Mašinca, ja sam bio trener Slogi, a nikad nismo sarađivali. Reko, Čika, Bole, imam jednog igrača,
mnogo teško igra odbranu, loš je na nogama, na driblingu je jako problematičan, može da se iskoristi možda u nekom preuzimanju i to, ali ima ruku, ne promašuje. On mi naravno kaže, iskusni lisac, majstore, to je redak talenat, iskoristi ga. Pa kako? Pa ne znam kako iskoristi ga. Ja sad razmišljam šta da radim, razumeš, ali kaže, ti igrači koji su toliko dobri šuteri, moraš da im nađeš mesto. Da, da. Moraš da im nađeš mesto, ne vredi. Negde, neki ćošak. Neki ćoš, nešto, moraš čekaj. Da ga kriješ u odbrani, ali kad znaš, kad ostane, kad je primi da će da bude koš, to je to. Vidi, ovdje ima sad jedno pitanje, malo možda je škakljivo, ne bi ovaj nešto da te ofiram, ali ovaj, sad da li je to kroz te karte i šta, da si već posle prvog piva... A, loša je tolerancija na alkohol, odmah ti kažeš. Ovo, loša. Prvo, drugo, treće, koma. Loša, nisam koteš. Nisam koteš. E, da je samo oteš. E, znaš ti kako je, kad smo igrali u Argonomu zajedno, rodila mi se ćerka, najstarija. Oni, Boća Ljubović, su me ovako doneli kući. Ja nikad nisam pio do tada. I oni, ajde, idemo. Bili smo u pozorištu, u Nišu, tamo je bio neki lokal, i onda tamo na bulevaru, neko drugo mesto, nemam pojma, oni su mene doneli na rukama. Jer stvarno, nisam ja mnogo popio, ali jednostavno ne podnosim alkohol i to je to. Jako loše. Brzo me hvata, znaš, jeftin sam. Kad izađemo, neboj se bojiš, ponesiš 2-3 hiljada dinara i to je to. Dobro, se ti uklopio onda u ovaj stručni štab? A dobro. To su prekaljeni u ovoj listi. Pa, mladi, ali dobro. Mogu da pružim. mogu. Vidi još jednom moje čestitke na zlatu, tebi i celom stručnom štabu, momcima. Hvala, stvarno je bilo nezaboravno iskustvo i ja verujem da je iz ove ekipe naše će sigurno izaći bar dvojica igrača za A-team. Ja stvarno verujem u to. Ima i više koji su potencijalno tu interesantni, ali da dvojica izađu, mi smo na konju. Naravno. Iz te selekcije. Ali opet, ako klinci gledaju, momci koji su bili deo toga, tako je. Moraju mnogo guzicu da mnogo, uzmoje. Mnogo. Da bi ove stigli do nekih talenat rezultata. Je jedno, a rad je drugo. I talenat i rad, ako se ne poklopi ono što treba, ni to ne garantuje uspeh. Znači, svašta mora se poklopi da bi se postigao optimalni rezultat. Jasno. Slažem Znamo se. Svi koji smo prošli kroz to. Slažem se. Jel mogu da mi izvojiš neki najteži moment u karijeri tvoje? Pa, generalno su u igračka karijera najteži su trenuci povrede. To znamo svi. I te ozbiljne povrede, ja kažem, imao sam dva puta, jednom prednje uklištene, jednom taj peh kad sam se razboleo i onako kad vidiš da sve ono što si ulagao godinama i što si radio, znaš, može da se dovede pod znak pitanja zbog neke onako banalne stvari. Mislim, banalne stvari. Ja sam pokidao prednje ukrštene, nikome nije pipno. Tad je bio dozvoljen onaj, sjećaš se da je Haris Brkić to počeo prvi da radi onaj produženi dvokorak. Da. I ja sam sa leve na levu naskočio i bukvalno mi se zgužvala noga, razumeš? Nije izdržala i to je to. Nikome nije pipno. I onda vidiš da je neki kontakt, da je nešto, ali može se desiti u svakom trenutku. U svakom trenutku i na svakom mestu. Pazi, sad tu ima i da li je do opterećenja, preopterećenost. Te godine sam igrao baš mnogo. Preko 35 minuta. Zamor materijala. Da, moguće. Te godine. Tako da. Eto, to mogu da izdvojim onako kao najteži trenutak u mojoj sportskoj karijeri, a svaki poraz je težak, svaka pobjeda je lepa i zbog toga se i bavim ovim poslom. To je to. Spominjali smo i kroz razgovor ovde oko mladih i sve, ali aj za kraj neki da rezimiramo što bi se reklo, savjet mladima. Šta bi bio s tvoje strane? Pa sve ovo što smo pričali onako može da se sažme onako u dve, tri rečenice. Da glavni moj savjet je da imaju više alternativa.
znači da se ne okreću samo sportu, da sport daje ono što smo pričali i drugove i prijatelje i razvijaš se kao ličnost dobro, sklon si prijateljstvima, vezama, sve što će da ti donese posle uspeh u nekom privatnom životu, ali tako neke stvari neplanirane kada se dese, šta onda? Znamo i ja i ti koliko ima onih koji su završili sportske karijere, a nisu se snašli posle toga. Mislim, mnogo je takvih. Mnogo je takvih i mislim da deca treba da, naravno, uče školu, da uporedo, recimo, to je velika prednost dece u Kraljevu. Na 5 minuta je škola, na 10 minuta je hala, sve peške. Znači, stiže se, se trenira i pre. Čak su naše gimnazije imaju sad i sportsko odeljenje, većina naše dece ide tamo. Moj sin isto je igra za kadete Sloge, tako da po njemu vidim da jako lagano oni to mogu da stignu i šta da je on u Beogradu, jako teško je to. Jako to su teško. Prednosti malih sredina. Tako je, tako je. Tu je sad ono što smo pričali, naravno ovde ima bolje uslove, bolje neke, ali i Kraljevo kao mali grad ima neke svoje prednosti. Oni imaju sada sreće da se Sloga kao klub stabilizuje i da imaju mlađe kategorije koje su konkurentne, koje igraju, evo sad smo igrali protiv Crvene zvezde u Beogradu 5 razlike, znači nije to više kao pre, znaš, protiv Vojvodine u Novom Sadu pola koša, pobedili smo jednu utakmicu, tako da imaju gde da igraju, a sada kad iskoči neki ekstra talentovan, teško ćemo moći da ga zadržimo, znaš sam. Pa sad opet, ajde, teško jeste izboriti se, da, ali nadam se da će ljudi iz kluba, iz grada prepoznati da to stanu u zaštitu kluba, da pomognu koliko mogu da to može da se zaštiti. Ja kažem sada, ja ne mogu da kažem, stvarno ljudi iz grada shvataju Slogu kao jedan ozbiljan brend u Kraljevu i kao klub koji je sinonim za Kraljevo, jer skoro je bilo u slagalici na asocijacijama Sloga, a rešenje asocijacije Kraljevo. Tako da ljudi to shvataju i ne mogu da kažem, zaista su onako pomogli dosta u zadnje vreme, rekao sam ti, da se mi isključivo finansiramo iz gradskog budžeta. I samo je pitanje kad ćemo da isplivamo malo onako, znaš, da to bude stabilizovano. Ja vam želim sreću da to što pre ispeglate, da stanete na zelenu granu, da možete toj deci da obezbedite da oni ostanu u Kraljevu i uslove da date koji daju ovde po Beogradu. Opet, manja sredina je lakša, bolja za sve to. Znam, po ličnom iskustvu, naravno, i primjeru, bili smo u Vršcu, sve nam je bilo tu što ti kažeš na 50 minuta, da li peške, da li biciklom, tako da je to izuzetno dobra stvar za klinci. Ja verujem da će i roditelji i deca shvatiti da o čemu mi pričamo, da ja kažem, mi kao klub i svi mali klubovi mogu da funkcionišu i kada nam budu ostali drugi, treći, ne najkvalitetniji, najkvalitetniji će da ode, pa će da ode, njega ne možeš da zadržiš, jer je on kapacitet za Zvezdu, Partizan, Euroligu, NBA ligu, ne znam. Ali onaj drugi, treći, ako nam ostane, pa mi smo na konju, mi ćemo da imamo za 7-8 godina 12 igrača iz Kraljeva. Neću morati da dovodim kao što sam ove godine doveo igrača iz Toronta, koji je uzgred izuzetan momak. Ali ti si iz Toronta, ti ne osjećaš pripadnost, ti ne osjećaš grad, ti ne shvataš, prošle godine smo imali dvojicu iz Amerike. Ali to je jednostavno, ti moraš da menjaš njega iz korena, razumeš? Kod nas je svaka pobeda ili poraz život ili smrt. Ti to njima ne možeš da usadiš. Znaš i sam. Ne mogu to da razumeju. I hvala tebi na lepim željama i na ovome svemu što si i podržao i kroz ovu tvoju emisiju, i rekao sam ti imaš poziv da dođeš kod nas. Poziv, bravo, hvala na pozivu. Hoću. Bilo bi dobro i mogli bi to da organizujemo. Kao što ti rekao, imao sam nameru devojke
da, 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 ženski njima, košarkaš. Oni su stvarno, da, da, to da podsjetim, stvarno, to, eto, nismo se dotakli te teme. Oni rade kao klub izuzetan posao, ljudi su organizovali odlično klub, uspeli su da prošle godine dođu u finale play-offa, izgubili su od Zvezde 3-2, bore se, znači svaka, pazite, timski sport nije donao Kraljevo titulu, zadnja je bila, ja mislim, kup od Bojkaši da su doneli pre 3-4 godine. Inače, košarka jako, jako, mislim da smo mi doneli neki kup Srbije, onaj se, ako se sjećaš da, to, onaj da. Prvi stepen naš, 99, eto, to je zadnja titula. Onaj nebitan. Jeste, onaj što niko, ono što pričao malo pre šta je pobjeg Nikolosa, nije prvak države, razumeš? Da. To mi je bilo zanimljivo, međutim, izdešavale se neke stvari, ovaj, nekako nikako da se posložimo, ali bi, da, ovo mi je zanimljivo i mogli bi da dođemo dole u posetu i da iskoristimo tu priliku. Obavezno, bićete naši gosti i bit će nam jako drago da vas ugostim. Hvala lepo na pozivu. Ja ću te zamoliti samo ovde na ovu loptu velikih imena, jedan tvoj autograf. Ne znam, znaš, skupljamo potpise u nekom određenom momentu, već smo i dobro ispotpisivali. Želimo da je damo na aukciju od tih sredstava. E da, to budemo... te nisam pohvalio, rekao si mi, pričali smo pre emisije, stvarno velika stvar ovo što radite sa ovim dobrotvornim akcijama za skupljanje novca, za lečenje dece, stvarno velika stvar za vas. Ne za vas, velika stvar za tu decu i to je mogu samo veliki ljudi da rade. Nažalost što moramo, što smo uopšte u prilici da tako nešto mora da radimo. Nažalost. Ali ako može i koliko možemo, trudimo se da pomognemo. Evo još jednom napomenuti, davali smo ove dresove na aukciju sada posle svetskog prvenstva i od njih smo sakupili 5000 evra. Bravo. To je za 4 dresa. 3 dresa su gospoda vratila, samo su dala novac i vratili su dresove ponovo na aukciju. Da, razumijem. Sad su ponovo na aukciji i mislim da će biti zatvorena večeras aukcija, tako da ćemo i tu da skupimo još, nadam se... Iskreno, svaka čast i tim ljudima koji su vratili dresove. Tako je, veliki gest. Veliki gest njihovi i, kažem, trudimo se da pomognemo i tu je i još jedan dečak koji je isto potrebna pomoć, gde su se roditelji od malog Vasilije složili da dobijena sredstva od tih dresova podelimo po pola, pola malom Viktoru, a druga polovina da ide za Vasilija. Tako da trudimo se koliko možemo. Evo, bit će i ova lopta verovatno uskoro na aukciji, pa koliko možemo, koliko ko ima želje, volje i mogućnosti. Mislim da je to jedna, mislim, velika stvar je za svaku zemlju, a pogotovo za nas, da sačuvamo tu našu decu od ovakvih izazova kakvih čekaju u životima i mislim da oni treba da, stvarno je vreme kakvo je, puno izazova i treba sačuvati što više dece zdrave i sposobne da nas dignu kao zemlju i da vrate porodične vrednosti kod nas ovde. Tu smo, trudimo se, pa vidjet ćemo koliko ćemo uspeti. Što ti kažeš, čudno je vreme. Čudno. Za kraj, od sponzora Hybrid Flex 5 za tebe, da kad budeš pred sledeću utakmicu, da, što bi se rekla, da se bateraš. Hvala puno. Još jednom, veliko hvala što si odvojio vreme za mene, za priču. Želim ti uspeh u ovoj sezoni. Hvala ti puno. Meni je stvarno velika čast i zadovoljstvo da posle svih ovih velikih ljudi i velikih sportista koji su bili gosti kod tebe, budem ja pozvan u ovaj tvoj podcast i da pohvalimo tvoju ideju kako si ovo razvio i kako si osmislio, zaista interesantno i verujem da će moja emisija, ova emisija koja je snimljena sa mnom, biti gledana bar, ja sam zadovoljeno, 5 puta manje nego Otaš.
Novi Big Hybrid Flex, savršeno brije. I da, oštrice mogu da mu se zamene. Pa, pazi sad ovako, da apelujem onda Kraljeva da... Kraljeva i okolina da... Pet puta da, ako bude manje podeli, nego otaš, ja sam zadovoljen. Da, Otko je za sad neprikosnoven. Neprikosnoven. Ovaj, ali... Pazi, obećao si da ćeš da ga zoveš, a onda ja postavljam pitanja tu. E, može. Ja sam uvek za kompromise, za dogovore, tako da kod mene nikad nije bio problem. Sve možemo da se dogovorimo, ljudi smo, ali tako? To. Još jednom veliko hvala, puno sreće u ovom narednom... Hvala na svemu, treba će nam sreća. Treba će nam ove sezone. Izuzetno je bitno, pogotovo da se izgubi pola koša. Ja, nemoj to sad, pa rekli smo da nećemo o tome. Ljudi, nadam se da ste uživali, da ste... čuli neke dobre priče iz ovih prošlih vremena, to je Winston Juba Liga, bilo je u pitanju velike imena, smo se dotakli anegdota nekih, nadam se da ste uživali i hvala vam na izdvojeno vremenu, a mi se vidimo već sledeće srede. Svako dobro i pozdrav.